Poštovani i dragi prijatelji, uvažene dame i gospodo, uvažene članice i članovi Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Narodne skupštine Republike Srbije, zadovoljstvo mi je da mogu ovde u Vrnjačkoj banji da vas sve pozdravim na sednici, 15. sednici našeg odbora i na samom početku da se zahvalim našim dragim i vernim prijateljima i saveznicima u poslu koji obavljamo i radimo već duži niz godina, a to je misija OEBS-a u Republici Srbiji, na pomoći i organizaciji ove današnje sednice na kojoj ćemo razmatrati jednu od veoma, veoma značajnih tema. Naime, 16 dana aktivizma vezano za Istanbulsku konvenciju, odnosno Konvenciju Saveta Evrope o borbi i sprečavanju nasilja nad ženama u porodici je u toku i mi kao odbor se aktivno uključujemo i već smo bili uključeni i stoga i današnja sednica sa temom koja je dostavljena u dnevnom redu je nešto čime ćemo se mi i baviti. Osim zahvalnosti organizatoru koji nam je pomogao, dakle misiji OEBS-a, dozvolite mi da pozdravim i sve predstavnike koje smo pozvali, a koji danas učestvuju u sednici, na sednici našeg odbora. To su predstavnici organa lokalne samouprave, načelnik opštine uprave Vrnjačka banja, gospodin Slaviša Paunović, zatim Ferzija Murić, pomoćnik gradonačelnika grada Novog Pazara, Dragana Grabovica, načelnica Odeljenja za rodnu ravnopravnost iz Kancelarije zaštitnika građana. Ispred Centara za socijalni rad danas su tu sa nama i učestvovaće na sednici Milan Milenović, rukovodilac internog tima za zaštitu od nasilja i u partnerskim odnostima, zatim Nadežda Milićević, član multisektorskog tima za primjenu sporazuma multisektorskoj saradnji u zaštitu od nasilja u porodici i žena u partnerskim odnosima, mnogo duga funkcija, Slavica Simonović iz Kruševca. Od predstavnika mehanizama za ostvarivanje rodne ravnopravnosti u lokalnim samoupravama danas su sa nama tu Ulfeta Demčević, predsjednica Saveta za rodnu ravnopravnost, Lidija Knežević, predsjednica iz Novog Pazara, Lidija Knežević, predsjednica Saveta za rodnu ravnopravnost, Violeta Mišković, sudija Osnovnog suda u Kraljevu i član tima koji radi na suzbijanju nasilja u postupanju u skladu sa protokolom postupanju nasilja nad ženama. Ispred policijske uprave tu su i Goran Bačkulja, koordinator za sprečavanje nasilja u porodici u Kraljevu i Petar Matić, komandir policijske ispostave Trstenik u okviru policijske uprave Kruševac. Sa nama je takođe i Bojana Ćimović iz policijske stanice Paraćin. Ispred nevladnih organizacija, današnjoj sednici odbora, prisustvuju i ja takođe želim da ih pozdravim i da im se zahvalim na učešću. Iz Kruga Niš tu je Jasmina Barać Petrović, koja je predsjednica. Perović, izvinjavam se Jasmina. Zatim Slavica Rakić iz Kruševca, Romani Cikna. Iz Kruševca su sa nama danas tu takođe Udruženje žena Peščanik, predstavlja i Slađana Anđelković, Udruženje Fenomena Vesna Ristović iz Kraljeva. Naravno, tu je i ispred naše misije OEBS-a gospodin Novak Pešić i naš dragi prijatelj i stalni saveznik u ovom poslu i odgovornom Milan Antonijević i Momčilo Živadinović ispred Jukoma. Dakle, nisam nikoga, nadam se, propustio. I još jedan put svima velika zahvalnost i pošto je ovo i formalna i zvanična sednica, ja pitam članice i članove Odbora za ljudska prava, ravnopravnost polova, nacionalne manjine, obzirom da ste dobili saziv za današnju sednicu i dnevni red, da li ste saglasni da radimo po ovako dnevnom redu, nemamo onaj mehanizam na koji smo navikli u Skupštini, pa da pritiskate one dugmiće, morat ćete da dignete vaše ruke. Dakle, ko je za to da radimo po ovako utvrđenom dnevnom redu? Ima li neko protiv? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red po kome ćemo raditi i ono što jeste tema naših razgovora danas o čemu ćemo pričati, to jeste uloga mehanizama za rodnu ravnopravnost i postupanje nadležnih organa u skladu sa protokolima o postupanju u slučajevima nasilja u porodici i u partnerskim odnosima. Pošto smo konstatovali i utvrdili dnevni red, pošto nije bilo ni promjena ni dopuna dnevnog reda, mi imamo u skladu sa Poslovnikom Skupštine Republike Srbije
sve mogućnosti i poslovnička ovlašćenja da donosimo odluke i zaključke, ali na početku, dakle, osim još jedan put zahvale svima koji su danas sa nama ovde u lepo Vrnjačkoj Banji, mi bismo počeli sa radom. Ja bih na početku iskoristio priliku samo nekoliko reči kao neku vrstu uvoda da kažem, jer naprosto ova tema i ova oblast u kojom se bavimo u poslednjih nekoliko godina, rekao bih zato što je već dve godine prošlo od trenutka kad je konvencija o borbi protiv sprečavanju nasilja nad ženama od 1. augusta prošle godine usvojena i stupila na snagu u parlamentu. Srbija je jedna od 10 zemalja koja je ratifikovala tu konvenciju. Mi, nažalost, imamo još uvek te statističke podatke koji nam ne idu u prilog. Mi smo još uvek po onome što mere standardi i od 42 žrtve u prošloj godini. Nemamo, naravno, konačne rezultate i za ovu godinu, jer još nije kraj godine. Država koja ne može baš sa nekim velikim zadovoljstvom da priča o tome šta smo uradili po ovom važnom pitanju. Dakle, žene i muškarci, nažalost, danas u Srbiji, ma koliko mi to pričali, nisu još uvijek ravnopravni u svojim pravima. To je činjenica. I pored svih napora koje mi i kao država i društvo činimo i pozitivnih pomaka koji postoje, dakle, ne trebamo zanemariti i ono što smo učinili kao društvo u poslednjih godini i po dana od stupanja na snagu ove konvencije i generalno kroz zakonodavnu aktivnost, ti problemi postoje i nasilje nad ženama i porodično nasilje je kao najteža posledica, rekao bih, neravnoteže upravo između moći muškarca i žene i dalje je česta pojava u Srbiji. Za suzbijanje nasilja je veoma važno da se obezbedi efikasan zakonodavni okvir i njegovo efikasno sprovođenje. To je posebno važno kad je reč o kažnjavanju i merama zaštite žrtava, ali pre svega je potrebno preduzimati preventivne mere i otklanjati uzroke ove štetne pojave. To pre svega znači da moramo da jačamo svest u javnosti, ali i kod pojedinca, o preduzimanju efikasnih mera da se položaj žena unapredi u svim oblastima, kao i da jačamo institucije. Institucije koje se bave pre svega ovim problemom. Danas ćemo biti u prilici da o tome pričamo, dakle, od mehanizama lokalne samouprave za ravnopravnost, preko centara za socijalni rad, preko policijskih uprava, nevladnog sektora, koji su naši najverniji saveznici, tužilaštava i na kraju krajeva sudstva. Borba protiv nasilja nad ženama i porodičnog nasilja dobija novu dimenziju ovom ratifikacijom koju sam spomenuo, koju smo mi 31. oktobra 2013. usvojili, a stupila je na snagu 1. augusta ove godine. I ova konvencija predstavlja ne samo najznačajniji međunarodni akt u oblasti borbe protiv nasilja nad ženama u Evropi, ona uspostavlja, rekao bih i jasne, visoke standarde u različitim oblastima koje moramo kao društvo unaprediti, a verovatno i svim zemljama potpisnicama od prevencije preko unapređenja zakonodavstva do procesuiranja počinilaca, obezbeđivanja mera zaštite i podrške žrtvama. Veoma je važno što mere i ciljevi koji su predviđeni ovom konvencijom zahtevaju koordinaciju i zajedničke akcije svih nadležnih institucija i organizacija kako civilnog društva, tako koje su prepoznate kao veoma važan partner, to uvijek i stalno naglašavam u različitim oblastima primjene konvencije, a naročito kod ovoga pitanja prevencije i podrške žrtvama nasilja. Srbija je prepoznala tu potrebu za zajedničkom akcijom i za multisektorskim pristupom u borbi protiv nasilja nad ženama i porodičnog nasilja i mi smo zaključkom vlade od 2011. već 24. novembra, dakle, pre tri godine, usvojili opšti protokol o postupanju i saradnji ustanova, organa, organizacija u situacijama kada se dešava nasilje nad ženama u porodici i u partnerskim odnosima. Nakon toga smo doneli posebne protokole pri sledećim ministarstvima. Ministarstvo zdravlja,
Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo pravde, a proces razvijanja ovih protokola je o saradnji sa institucijama spušten na lokalni nivo gde će nosioci aktivnosti biti upravo centri za socijalni rad. Naime, tim posebnim protokolima je predviđeno donošenje lokalnih samouprava, sporazuma, izvinjavam se, o postupanju u slučajevima nasilja nad ženama. Odbor za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova je pitanju borbe protiv nasilja nad ženama posvetio našu pažnju, posebno što imamo na umu teške posledice koje proizilaze iz ovog nasilja. O tome govori i činjenica da je do danas, negdje ili barem do podataka koje smo došli do 1. novembra, već stradala 21 žena. Prošle godine je bilo 42, imamo sad, dakle, još dva meseca do isteka 2014. 21, to jeste 50% manje, ali je to još uvijek jako, nažalost, mnogo. Cilj nam je da i mi ovu sednicu koju držimo van sedišta, ovde u Vrnjačkoj banji, da se pre svega poslanici, članice i članovi odbora, upoznaju sa iskustvima koja vi imate na terenu, upoznaju sa problemima eventualno s koje imate kao predstavnici lokalnih samouprava, nadležnih organa i ustanova sa kojima se susrećete u vašem radu, da čujemo vaše sugestije i razmenimo na kraju krajeva i mišljenja. Mislim da je to dobar put, da je to dobar način da u otvorenoj diskusiji dođemo i do nekih zaključaka kako bismo unapredili naš rad generalno kao društvo, kao zajednica, kroz institucije, jer ovde sve, osim predstavnika nevladnih organizacija, sede predstavnici institucija koji u svakom slučaju predstavljaju državu, da unapredimo, dakle, kroz taj multisektorski dijalog naš rad u ovoj oblasti, a sve, naravno, u cilju da se ženama i u vašim sredinama, dakle, vi dolazite, ali tako i u državi u kojoj živimo, u Srbiji, uopšte, pomogne da se izbore sa ovim velikim problemom. Mi smo ovu sednicu realizovali, ja to moram na samom kraju ovog mog uvodnog dela da istaknem i da podvučem u saradnji sa zaštitnikom građana, uz podršku, naravno, kao što rekoh malo čas, i misije OEPS-a i Komiteta za pravnika za ljudska prava, a naš rad po ovom pitanju planiramo da nastavimo već, ja mislim, kada je 25. novembar, kada je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Dobit ćete pozive, ja se nadam da ćete doći i u Beograd i učestvovati u tom skupu. Dakle, tada ćemo se upoznati sa posebnim izveštajem zaštitnika građana o primeni opšteg i posebnih protokola za zaštitu žena od nasilja. To će biti u Beogradu, u Narodnoj skupštini, odnosno u Domu Narodne skupštine u Maloj sali i mi na taj način kao odbor želimo da zaokružimo, da zatvorimo ovih 16 dana aktivizma i svega onoga što je posvećeno problemima nasilja na ženama, nasilja u porodici i porodičnog nasilja, odnosno nasilja u partnerskim odnosima. Mislimo da je to pravi način i pravi put da mi kao narodni poslanici koji su izabrani od naroda i koji bi trebalo da vode računa o tome kako građani žive, na adekvatan način i kvalitetan odgovorimo onome što jeste naš pre svega ustavni i zakonski okvir i naša ustavna i zakonska obaveza. Stalno ističem i ponovit ću to i ovom prilikom, ljudi koji me poznaju možda već misle da sam dosadan, mi imamo problem sa implementacijom zakona, mi imamo problem sa sprovođenjem zakona, mi imamo dobre zakone na papiru, mi imamo zakone koji jesu usklađeni sa najvišim evropskim standardima, mi imamo zakone s kojima možemo da se pohvalimo, ali imamo problem sa njihovom primenom. Imamo problem sa implementacijom, odnosno sa sprovođenjem tih zakona. I najveći problem nas u Skupštini Republike Srbije, što često oni poslanici sami ne znaju ili ne prepoznaju svoju zakonsku i ustavnu obavezu. Dakle, mi nismo samo predstavničko telo, mi nismo samo zakonodavni organ koji donosi zakone. Mi smo pre svega nadzornu i kontrolnu funkciju imamo koju nam je Ustav dao i građani Republike Srbije. Dakle, mi kao narodni poslanici smo vlasni, kako to neki vole da kažu, da kontrolišemo kako se sprovode određeni zakon.
Mi smo ti koji treba da kontrolišemo i izvršnu vlast i sve one koji su dužni i obavezni da postupaju po zakonima. Mi smo ti da sagledavamo kako to funkcioniše u lokalu, zato i služi ova današnja sednica. Mi smo ti da znamo ko to krši eventualno određene zakone. Mi smo ti da pokrećemo pitanja i vladi i resornim agencijama, ustanovama i bilo svakoj organizaciji koja čini državnu upravu da sagledavamo koji to problemi postoje, ko krši zakone i da li se sankcioniše ti koji to krše zakon. Dakle, mi moramo preuzeti kao narodni poslanici u ruke ono što nam je narod dao i što nam Ustav dozvoljava, a to je upravo ta kontrolna i nadležna funkcija. Samo tako ćemo, izgleda, morati da prisilimo pod navodnicima, jer znate, država nekad mora da koristi mehanizme prisile da bi nekoga primorala da poštuje zakon. Ako govorimo otvoreno, i ovo jeste prilika, ja barem nema nikad lake na jeziku po tim pitanjima, dakle, i kad je bila parada ponosa, država mora ponekad da nametne zakon. Dakle, ne može, ako ste već donijeli neki zakon, ne može sad da postoji zakon, a nećemo da ga sprovodimo. Ne sviđa nam se. Ne postoji politička volja. Šta znači politička volja? Znači da neko neće. Nema. E, ako si donio zakon, prijatelju, ima da ga poštuješ, ima da ga sprovodiš. U Americi su ne tako davno, pre 60 godina, crncima bilo zabranjeno da studiraju na fakultetu. Pa je na kraju krajeva i nacionalna garda uvela prvog studenta crnca na fakultet, gde je guverner te države rekao da se on lično tome protivi, ali Ustav i zakon i Sjedinjenih Američkih Država moraju da se poštuju. Dakle, ako smo ozbiljna država, mi moramo neke zakone čak i da nametnemo. Možda vam ovo zvuči za uvod kao neke teške reči, ali naprosto ja hoću da nas sve na neki način dovedem na ono što nam Ustav i zakon dozvoljavaju, što nam pruža tu mogućnost. Ako neko misli da to ne treba, onda neka to otvoreno kaže. Iz toga ja verujem da ćemo mi danas pre svega od vas čuti sa kojim se vi problemima suočavate. Ja znam iz prepiski, iz dopisa, iz već prethodnih nekih sastanaka koji smo imali, iz razgovora koje imam pojedinačno i kao predsjednik odbora i koleginice i kolege to znaju također kao članice i članovi odbora iz svojih sredina kakvi problemi postoje. Ja znam vrlo dobro šta se dešava kad neko prijavi u maloj mestu nasilje od porodice, pa policija treba da interveniše. Neće policija da interveniše, pa kaže, on zna tog čovjeka, nema smisla, kaže, on je bratostrić ili kum od mog kolege, nemoj da se ja u to mešam. Dakle, to su stvari koje mi moramo da uočimo pod jedan, da prepoznamo, a na drugi način i u drugom i trećem koraku da vidimo kako ćemo ih rješavati. Izvinjavam se, uzeo sam slobodu i zloupotrebio funkciju predsjedavajućeg, pa sam vas možda ugnjavio sa ovim nekim uvodnim izlaganjem, nemojte mi zameriti. Naprosto, želeo sam da pre otvaranja diskusije i kažem nešto što stvarno nosim, kako bih rekao, kao čovek i u srcu i u duši i molim i vas da pričamo otvoreno. Jeste ovo živa sednica, mi smo u direktnom TV prenosu preko skupštinske internet televizije, ali upravo je i ovo jedan od dokaza da želim da pričamo otvoreno i molim i sve vas da kad govorite, da zaista govorite i kritički i otvoreno i pohvalno, naravno, tamo gde treba da se pohvali, jer tome svi i zajedno služimo. Evo, ja ću sad završiti i povodom ove tačke dnevnog reda otvaram diskusiju. Pa polako. Samo vas molim, kad god se prijavite zbog drugih, predstavite se i imate reč. Izvolite. Hvala lijepo. Drago mi je da nisam zakasnila. Zibija Šarenkapić iz Kulturnog centra Damad iz Novog Pazara, prisutnog i nazočnog ovde i pozvanog da učestvuje. Zahvaljujem se odboru da je omogućio da i predstavnici organizacija civilnog društva i predstavnici lokalnih samouprava
dobiju priliku da govore na ovu temu i iskreno se nadam da će praksa javnog slušanja postati praksa, između ostalog zato što je pitanje rodne ravnopravnosti položaja žena u zajednici i u skladu sa tim, ako govorimo o nasilju u porodici i status i položaj dece, nešto oko čega bismo svi trebali, nezavisno od toga na kom društvenom nivou vlasti, moći ili prostora za odlučivanje se nalazimo, da poklanjamo dodatnu pažnju, polazeći od toga da je nasilje nad ženama potpuno društveno neprihvatljivo, da je ekonomski neisplativo i da je zakonski sankcionisano. Jako sam lično tužna kad god čujem samo ostvarujuće proročanstvo koje se zove mi imamo odlične zakone koji se ne primenjuju. I još tužnija sam kad to čujem sa nivoa vlasti. Ma kojeg od onih stubova vlasti, i užasno imam ličnu potrebu da kažem, alo, da li se to očekuje da mi građani počnemo da primenjujemo zakon tako što ćemo da ga rasturimo, ili će se uz dobre zakone razvijati i mehanizmi koji omogućavaju da se oni primenjuju. U nekim segmentima je to pitanje gde ja, kako da kažem, nisam dovoljno informisana, pa nemam ni razvijeno mišljenje. Kad su u pitanju zakoni koje smo jedva uspeli da donesemo, a recimo reč je i u ovom trenutku, mislim na zakon o rodnoj ravnopravnosti i zakone o zabrani diskriminacije, odnosno zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom, beskrajno je tužno da spominjemo da se zakoni ne primenjuju, a da nismo ponudili ili da nemamo ili da nemamo, da ne dajemo sebi nekakav rok, da oni postanu primenjivi. Protokoli nisu dovoljni, iako su fantastični. Protokoli o postupanju su odlična stvar, ali mi u praksi, i ovo govorim kao osoba koja već punih 12 godina, ulazimo u 13. godinu i imamo SOS telefon, dakle 12 punih godina se suočavamo sa najraznovrsnijim oblicima porodičnog nasilja i najtupljim mogućim odgovorima institucija na to nasilje. Pa kad god nam se dogodi da žena žrtva nasilja, deca u porodicama gde se dešava nasilje, dobiju adekvatniju podršku od institucija, mi to slavimo kao izuzetne uspehe, ali prosečno institucije najsporije reaguju na pitanje koje je zapravo najpreotvoreno. Pitanja ženska prava, pa u setu od 6 ili u setu od 12, ali u Srbiji najčešće se posebno podvlače onih 6 prava, među njima pitanje nasilja nad ženama je prvo otvoreno u Srbiji. I više, stvarno, nema osobe koja je na vidljivoj društvenoj poziciji ni na lokalnom nivou, koja se usuđuje da govori o tome da je nasilje nad ženama društveno prihvatljiva stvar. Da su protiv rodne ravnopravnosti. U praksi imamo mnogo postupaka koji zapravo su suprotni ovome. Niste mi ograničili vreme i dozvolite mi još koji trenutak, jer želim da u odnosu na lokalni nivo
i iskustva koja sa lokalnog nivoa donosim, da podvučem nekoliko potreba koje imamo i gde nam je zapravo, gde su te lokalne potrebe skopčane i sa radom ovog odbora. A neke od njih se odnose na razvijanje referalnih ili referentnih mehanizama za sprovođenje protokola o kojima je ovde bilo reči ili onih protokola koji stignu na neki način do lokalnog nivoa. Dakle, ministarstva usvajaju, stigne do direktora institucija, ali nikako da mi funkcionalno stignu do sprovoditelja. A sprovoditelji su činovnici, službenici, nadležna lica, plaćena lica, kako god da ih nazovemo, pa ni intersektorski dogovori koje mi postižemo na lokalnom nivou pre 3 godine, pre 4 godine, pre 2 godine, ove godine je opet jedan protokol potpisan u Novom Pazaru, ti protokoli ostaju lokalni, dakle, intersektorski protokoli o postupanju u slučajevima porodičnog nasilja, često ostaju bez razvijenih, bez dobre primene, zato što zapravo nemamo razvijene unutrašnje mehanizme kako se to stvarno postupa u policiji, nezavisno od toga da li ja poznajem osobu ili ne. Kako se postupa u Centru za socijalni rad pod istim uslovima i kod njih nekako i prođemo i nikako ne prolazimo kod tužilaštva i kod suda i tužilaštvo i sud nam od svake žene žrtve nasilja naprave umnoženu žrtvu, jer ako policija podnese 5 osnovanih krivičnih prijava, a tužilaštvo u toku 2013. godine ima 4 prijave, u 2014. ima 5. prijavu, ako žena podnese lično krivičnu prijavu, dakle to je 6., a tužilaštvo ne učini ništa, a sud ne učini ništa. Šta da radim sa tolikim protokolima? Šta da radim sa zakonom, sa dobrom voljom, onom političkom koja mi je omogućila da imamo te zakone, kad nemam mehanizma, nema moći, čak ni ono, kažem ne, ona individualno, jer nju stalno guramo da ona to lično radi, uvek možete da tužite, da, nego šta se dobije od toga? Šta da joj kažem kad joj i sud i policija daju sve podatke, koliko puta se obraćala, a on vitla pištoljem po čaršiji kad je god sretne? I posle, da li je 21. ubijena 49. pre neku godinu ili 41. žena, nije pitanje, i ovde ću zaključiti, nije pitanje nasilja nad ženama da li nas ima ubijenih 40 ili 80. Nego u godinama života, u službama koje, u medicinskim službama koje malo, malo pa pružaju intervencije jer se ona saplela, pala i stropoštala se niza stepenice, a to medicinske službe trebaju da saniraju, u onome da nije mogla da ode da radi, pa je ekonomski neisplativo, u onome da pokušava da dođe do prava i pravde, a naši mehanizmi im onemogućavaju, od onoga da i kad se dobije rešenje, i kad se ostvari, prođe ceo postupak, onaj element koji zakon još uvijek nije prepoznao, sad ga vidimo kao strašno prisutnog, je da on ju neprestano uznemirava, da on ju prati, da deca u ludim okolnostima žive pa ne mogu izrasti u normalne osobe, da nam je, dakle,
potrebno, potrebna pomoć da od protokola napravimo funkcionalne mehanizme na lokalnom nivou i potrebna nam je pomoć, sad se obraćam i predstavnicima lokalne samouprave, da lokalnih samouprava, da priču o rodnoj ravnopravnosti i specifično priču o porodičnom nasilju i nasilju nad ženama prestanemo da tretiramo kao temu koja je zgodna samo kad treba da se pohvalimo da smo se demokratizovali, a da na svakom koraku zapravo pokazujemo da zanemarujemo to pitanje. Zanemarujemo ga time što se, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš, novac u lokalnim budžetima koji bi bio namenjen podizanju svesti ili pomoći tim ženama, svaki rebalans znači nema onog novca za koji ste se borili prethodnih godinu ili prethodnih nekoliko godina da se pojavi u budžetu. Svaki rebalans i informišite se malo, po Srbiji nestaju iz budžeta linije koje su namenjene za osnaživanje pitanja rodne ravnopravnosti na lokalnom nivou, a podvlačim, a najlakše se, pošto više nije tabu tema, taj novac može usmeriti ka pitanju borbe protiv porodičnog nasilja, ali kako ako smo taj novac, a ja ne govorim o mnogo nula, ja govorim sa stanovišta rada na lokalnom nivou, nekoliko nula je dovoljno samo da stoje stalno na istom mestu, da se ne brišu, da nam 50.000 dinara, 100.000 dinara je potpuno u redu da možemo da računamo na tih 50 ili 100.000 u kontinuitetu. Ovako, velika priča bude, a kad trebamo realizovati, onda vidim da predstavnici lokalne samouprave čas posla stignu do Beograda, do Novog Sada, do Vrnjačke Banje, to nam je u komšiluku, ali kad treba u mom Novom Pazaru iz jedne zgrade u drugu da se pojave i da svojim prisustvom podrže ovakvu temu, onda izađe da se često, ne uvek, ali vrlo često imaju urgentnije obaveze ispred onoga što je položaj žena. Naravno, već sam rekla da ću da zaključiti, ali sad ću zaključiti time da svaki put kad govorimo o nasilju, nemojmo, molim vas, da zaboravljamo da govorimo o mnoštvu dece koje institucije lepo ne vide. Sem u onim situacijama kad su deca vrlo problematična, pa se treba delikventnom decom baviti, ili ako su roditelji tako rastureni da treba decu izmestiti iz porodičnog doma ka kakvoj instituciji ili hraniteljskoj porodici. Mimo toga izađe da nam deca nisu na kvalitetan način viđena kroz protokole. Protokoli ne vide decu na adekvatan način, pa onda ni institucije koje na lokalnom nivou postupaju, prosto tu decu ne stavljaju ne u prvi plan, nego u istu ravan, a rekla bih da bi morali biti morala deca biti u prvom planu, prosto zato što je njihova budućnost, ova koja je navikla ili pristala da živi u nasilju, neki joj Bog pomogne i poneka institucija, a deci trebamo svi da pomognemo. Hvala najlepše. Zahvaljujem se gospođi Šarenkapić. Pa u ovom jednom delu, kada ste govorili o nevidljivosti ili odnosno pokušaju nekih da prikriju postojeće stanje ili pogotovo ljude koji su žrtva, naravno da smo svi osjetljivi i najosjetljivi kad su deca u pitanju, ja hoću da verujem da smo mi u situaciji i u stanju
i da smo sposobni da napravimo iskorak sličan onome što smo, ajde da budemo otvoreni kao društvo, uradili kad su u pitanju recimo osobe s invaliditetom, pogotovo deca. Vi možete svi da se dobro i jako prisetite, kao i ja, do pre 20 godina, ili 15, ili uzmite koliko god hoćete, ali u svakom slučaju pre 10 godina u našem društvu su deca koja su bila invalidi, bila sakrivena. Sakrivena ne samo od komšija, sakrivena čak i od najbliže rodbine, a da ne govorim o to, o institucijama koje se zovu prosveta i sve ono što prati odrastanje deteta u fazi ka čoveku. Dakle, uspeli smo, nadam se, i danas je vrlo mali broj. Ja ne znam, ali u svakom slučaju ću pogrešiti kad bi licitirao brojkama, ali je vrlo mali broj sada dece sa invaliditetom u Srbiji koja su sakrivena, koju ne vidimo i kao društvo, koju ne prepoznajemo kao institucije koja nisu negdje evidentirana. Slobodno se javite, pa volio bi da podelimo i ta mišljenja i ta iskustva. Dakle, napravili smo tu iskorak. I ja upravo i u ovome što ste vi na kraju govorili, vidim i prostor i mogućnost da to učinimo i kad je ovo u pitanju. Jer imam logično razmišljanje. Ako smo toliko osetljivi na decu, a jesmo, uspeli smo nešto da napravimo veliki iskorak, pa hajmo i sad ove predrasude i stereotipe i ova sakrivanja od nasilja u porodici, nasilja nad ženama, gdje opet trpe deca. Opet je tu neka ćerkica ili neki sin koji štiti i majku, a opet i voli oca, voli i majku, pa ne zna kako će, pa ne zna šta će, pa ga malo sramotaju u školi i kod drugara i prijatelja i prijateljice. Dakle, to su kompleksni problemi. Mi čak i koji se pod navodnicima bavimo time nismo toliko svesni zato što nismo unutra. Ja sam svestan tog hendikepa koji ja imam kao neko ko se bavi politikom i nekim pitanjima. I što kaže naš narod, hvala Bogu da nemam tu vrstu kontakta i taj dodir ni u porodici, užoj, široj, ni u okruženju, ali nažalost Srbija ima toga. I ajmo da vidimo šta je to što mi možemo, bez nekog sad, znate šta, ja ne mogu s ove pozicije niti da nekome skidam glave, niti da optužujem, ali hajmo da vidimo kako da pravimo korak po korak stepenice i te instrumente i mehanizme, da li su to ovi protokoli koje ste vi s pravom spomenuli, šta da radimo sa njima, kako da oni profunkcionišu. Onda upotrebimo taj izraz, kako da očepimo tu sudoperu koja je začepljena tim prljavštinama i tom masnoćom koja postoji, da to počne da diše i da funkcioniše normalno. I ja se slažem, nisu brojke te kojima mi treba da se bavimo, ali nažalost su one pečat, one su pečat i rekao bih sertifikat da mi kao društvo imamo problem. Evo, tome se radi. Izvinjavam se, malo sam ovako čisto dao zapravo. Sledeći, slobodno, ko se javlja ili ako ima više prijavljen da bi evidentirao, naprosto da znamo, ali slobodno pričajte. Ja koleginicama i kolegama koje su članici i članovi odbora neće zameriti. Mi ćemo, pre svega zbog poštovanja dragih gostiju, dati vama vreme koje raspolažemo mi kao poslanici, dakle po nekih 10 minuta. Tako da slobodno se javljajte. Izvolite, gospodin Fevzija Murić, član gradskog veća Novog Pazara. Dobar dan. Pozdrav svim učesnicima. Posebno izražavam zaista zadovoljstvo što je imalo se smisla i sluha da se ovakva sednica održi van Beograda. Žao mi je samo što, ne znam ko je sve pozvan, ali žao mi je što nisu pozvani svi akteri koji zaista učestvuju profesionalno u rešavanju ovih problema, odnosno u primjeni mehanizama. Kao predstavnik lokalne samouprave želim da kažem da najveći teret u brizi, u primjenjivanju ovih mehanizama imaju u stvari ljudi iz centara za socijalni rad. I ti su ljudi zaista u današnjoj situaciji, mi smo kao lokalna samouprava, kad kažem ja, mogu da preuzme neku političku odgovornost, ali Centar za socijalni rad i Dom zdravlja u većini opština i gradova su gradovi i opštine osnivači.
možda još ima opština gde su zdravstveni centri ostali kakvi jesu, ali domovi zdravlja, znači, i centri za socijalni rad su prve dve institucije gde se žrtva u ovom slučaju javlja i naravno treći subjekt je policija koja nije pod ingerencijom lokalne samouprave. U tom pravcu smatram da opterećenost poslom, kompleksnošću obaveza i težinom i odgovornošću centri za socijalni rad veoma teško trenutno i zbog materijalnih mogućnosti, a posebno zbog kadrovskih mogućnosti mogu da se nose sa brojnim problemima. Ja smatram da ne postoji možda teža profesionalna odgovornost u bilo kojoj profesiji i službi, nego kad treba doneti odluku da se nekom oduzme dete i da se da na staranje, pored živa oba roditelja. A to, nažalost, sve češće i češće rade naši centri za socijalni rad. I od tog teškog, veoma teškog, onda slede svi ovi ostali problemi s kojima se oni suočavaju i njima pred svega treba jedna velika podrška i lokalne samouprave kao osnivača, ali zaista i nadležnog ministarstva i države uopšte. Međutim, ne moramo sve da kažemo da su krive institucije, imamo dobre zakone, super je protokol, ali su krive institucije za primjenjivanje i neprimjenjivanje. Posebno u ovom slučaju. Evo, ja ću navesti samo dva primjera. Znači, evo ovaj poziv smo dobili preko kabineta, mi smo prosledili našem savjetu za rodnu ravnopravnost, koje je u Novom Pazaru od devet članova čine sve žene. Predsednica je bila sprečena da dođe, ja sam i juče i danas kontaktirao čak zamjenicu sekretara Skupštine, jer nisam zamjenika ovog sekretara, pošto je muško, nego namjerno zamjenicu, i evo nisu našli predstavnicu koja bi mogla da dođe, ili im tema nije bila zanimljiva, ili, znači, ne može institucija sve da uradi, znači, mora i žene da se aktiviraju. Drugo, znate ono kad nas pozivaju na svadbe, kažu dođite da uveličate svečanost, jeli, pa kod nas dođe od 500 do 1000 ljudi. Gde je ti 1000 ljudi kad ta nevesta, buduća žena, znači, trpi nasilje? Gde je tu porodica, gde je rodbina, gde su prijatelji, gde su ljudi s posla? Znači, molim? Pa gledajte, ne možemo da očekujemo sve da država zaštiti i da se meša u svaki privatni odnos i posao. Veoma često, dok dođe do države, do institucije, do centra za socijalni rad, do policije, veoma bude kasno, traju meseci, možda i godine torture, a mnogi u okruženju znaju za to, a niko ne reaguje. Znači, niko ne reaguje. Veoma retko se dešava da nasilje u porodici prijavi neko od članova, drugih članova, uže ili šire familije, komšije, prijatelji. Tako da, ovo je jedan vrlo, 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 vrlo težak problem. Meni je drago, evo Ziba je konstatovala, znači, ne postoji niko, kao za neke druge probleme, da kaže ja sam protiv toga, ali sam za ovo ili za ono. Znači, ovo niko ne može da prihvati, ovo svako može samo da osudi i svako može sa svoje strane da da doprinos da se ne samo što manje dešava, nego da prestane da se dešava. Tako da u tom pravcu mislim da, pored jačanja kapaciteta ovih institucija na koje je profesionalno oslovljeno sprovođenje ovih mehanizama, pre svega Centar za socijalni rad, policija, nekada policija kad odradi svoj posao do tužilaštva ili uopšte do pravosuđa je onda problem, neadekvatno reagovanje, odnosno neadekvatna sankcija na neki način, da kažemo, i onda se neki krug posle zatvara. Smatram da ovakvi sastanci, ulazak među građanstvo, ulazak u institucije unutrašnjosti zemlje, ne samo da odbor drži sednice, što se kaže, za zatvorenih vrata i da imaju svoje zaključke, odluke i tako dalje, nego da se jednostavno ohrabre malo pre svega oni ljudi koji na terenu zaista rade po ovim pitanjima, da im se ulije malo i snage i samopouzdanje i da oni vide da imaju kompletnu podršku i naravno uz jedno jačanje kapaciteta. Ja imam jedan vrlo loš podatak trenutno iz našeg centra za socijalni rad, kako neko ode u penziju i tako dalje, sve manje je socijalnih radnika koji moraju da rade kroz timove. U
U Srbiji isto sad problem u brojnim gradovima da nema socijalnih radnika, ima psihologa, ima pravnika, ima svi, ali socijalnih radnika koji treba da vode i rukovode ovim timovima, sve je, nažalost, manje. Oni se sreću s tim problemom da neko profesionalno mora da prihvati odgovornost i da stručno vodi poslove za razne slučaje s kojima se oni sreću. Eto, toliko samo. Zahvaljujem se gospodinu Muriću. Izvolite. Ja sam Slađana Anđelko i dolazim iz Kruševca, iz nevladine organizacije Peščanik. Volonter sam na SOS telefonu koji radi od 2008. godine uz podršku različitih ministarstava, sad trenutno radi bez ičije podrške. Nasilja ima i previše. Znači, mogu vam reći o iskustvima koja sam doživjela sad za vreme svog volontiranja, znači videla. Prijavila sam se da volontiram, jer sam se prvo pitala šta, kakvu pomoć SOS telefon može da pruži osobi, nema novca, znači nema, šta je to što, na koji način može da se ženi koja je žrtva da se pomogne. Videla sam da nasilje, znači nema veze sa stepenom obrazovanja, nema veze sa ekonomskom situacijom, nema veze sa godinama starosti. Javljaju se žene od 70 godina, kao i one od 20 i neku godinu, javljaju se žene sa osnovnim obrazovanjem ili visokim obrazovanjem, siromašne, bogate. I shvatila sam da najviše ženama što nedostaje, to je razumevanje, pažnja žene, znači živeći u nasilju, neke se stide da to priznaju, neke možda zato što znaju da neće dobiti podršku i razumevanje od nekih svojih bližnjih, da li su to rođaci, prijatelji, razgovori, znači koji se obavljaju su poverljivi i ženama toliko znači to što može tu svoju priču da ispriča, da na neki način olakša sebi. Znači, to je nešto što, mislim, dok čovjek ne oseti, ne može da shvati, ali samim tim, kad saslušamo razgovor, kaže, mnogo ste mi pomogli. Eto, samo što smo je saslušali. I onda se dogodi ženama, znači osoba 40 godina, kad kaže, ja ne znam više šta da radim, samo da se ubijem. Izgubila je nema više ni samopoštovanja, ni veru u sebe, veru u ljudi, znači sve živo je izgubila. Sami ste rekli, čuli smo već ovde koliko se naši zakoni ne sprovode, tako da su izgubile veru u institucije. I onda par lepih reči, razumevanja, ono, ženu vraća ponovo, znači vraćaju veru u ljude, veru u život i daje neku snagu da krene da se bori. Znači, da se pokrene sa te mrtve tačke i da ne bude, ja sam sve izgubila, nemam ništa, nego znači da krene, da počne da se bori i da polako, imamo slučaje gde su žene uspele, znači da se izbore i da izađu iz nasilja. Trenutno Peščanik radi neki projekat u saradnji sa Centrom za socijalni rad, policijom, Odborom za rodnu ravnopravnost. To je osnaživanje i jačanje žena u seoskim i romskim sredinama. To su, znači, četiri seoske mesne zajednice i dva romska naselja su obuhvaćena. Imamo ulične tribine, ulične akcije i tribine. Mogu reći stvarno da je izuzetna saradnja sa Centrom za socijalni rad, sa policijom, sa Odborom za rodnu ravnopravnost. Svi se odazivaju i onda svako žene u tim naseljima upozna sa onim što je u njihovoj nadležnosti. Znači, žena ako dođe, šta gde može da dobije? Šta je to ako se javi u Centru za socijalni rad, šta može tamo, znači koju vrstu pomoći u policiji isto, od Odbora za rodnu ravnopravnost, znači to je stvarno nešto divno, to je tako lepo. Međutim, žene se toliko tim seoskim sredinama plaše, mi smo spremili pozivnice na neki način da to bude nešto i kažemo jedno žensko druženje gde će čuti mnoge informacije, ovo. Žene se toliko plaše, ako pruži ruku za tu pozivnicu, kada će tog trenutka da priznade u nasilju. A kad dođu posle na ta druženja, stvarno sve odu tako prezadovoljne i ne znam, mislim da mnogo više treba na tome poraditi, znači da se ženama objasni, da probamo, jer to nesprovođenje zakona, kod nas još nije dogodilo, na primjer, da nasilnik da se izbaci iz kuće, da u kući ostanu žene i deca. Znamo da svako nasilje, znači nam rađa i novo nasilje, deca koje rastu u nasilju,
u većini slučajeva, znači i sami postaju nasilnici, a drugo, kroz nasilje imamo slučajeva da jeste žena u nasilju kao direktno izložena, znači direktna žrtva, međutim, indirektne žrtve su i deca, jer posmatraju majku koja trpi sve što trpi, tako da, znači, sprovođenje, nesprovođenje tih zakona je nešto što doprinosi tome da se to nasilje ne smanjuje, znači, nego teče nekim svojim tokom i previše ide. Hvala. Hvala, Slađani. Sledeći govornik. Možete kako da ne. Dolazim iz Udruženja Fenomena iz Kraljeva i volonterka sam na SOS telefonu žene žrtve porodičnog nasilja. Inače, radim u osnovnoj školi, profesorka sam razredne nastave i pedagoška savjetnica, tako da sam nekako povezala, da kažem, nešto što može da se poveže. I sada govoreći o deci u tim nekim partnerskim odnosima kad trpe nasilje, možemo mi da počnemo malo i od razbijanja predrasuda i stereotipa. Nama deca dolaze u školu već sa nekim određenim uvreženim mišljenjem. Muškarac je muškarac, on može kad porasti da se tuče i da tuče i da pije i da radi sve i svašta. A žensko je to koje mora da bude u kuhinji da radi. Znači, smatram i inače sam u koordinatorka tima protiv zlostavljanja i zanemarivanja učenika u svojoj školi. Mi u našem akcijnom planu već imamo, zahvaljujući i našoj direktorki koja onako, da kažem, svesrdno pomaže sve to. Mislim da treba da postoje radionice još od predškolskog perioda u školama, u vrtićima, gde će se deca obučavati za razbijanje predrasuda. Znači, govorimo i o predrasudama prema invalidima, prema drugoj naciji, prema ženama, bilo, znači, koju vrstu predrasude. Ja smatram i da i mi kao narod ne možemo samo da se vezemo za zakon, valjda postoji u nama nešto ljudsko. Svakako zakoni služe da se primenjuju i koriste i treba svakako raditi, ali smatram i da treba da radimo na prevenciji nasilja još od malih nogu, da razbijemo, znači, te neke uvrežena shvatanja da neko sve može, da neko ništa ne može i da je žena ta koja treba da stoji po strani kada već govorimo, naravno, sad o rodnoj ravnopravnosti. Tako kažem, treba početi od malih nogu da bismo možda prevazišli nešto o čemu i sada govorimo. Poštovanje, Milan Milenović, Centar za socijalni rad Sveti Sava iz Niša. Pošto je centar ovde više navrata spomenut kao neko ko je onako na najvećem udaru, držeći se teme pre svega, ja bih ukratko samo da upoznam prisutne sa onim što je praksa na nivou grada Niša. Na nivou grada Niša postoji potpisan sporazum o postupanju i namjerno kažem sporazum zato što sporazum ima jaču pravnu obavezu, odnosno pravno obavezujuć prema potpisnicima nego što je sam protokol. Protokol samo predviđa oblike saradnje, dok sporazum zapravo obavezuje sve potpisnike da u skladu sa sporazumom i postupaju. On je potpisan maja meseca 2014. godine. I ima 16 potpisnika, među kojima je lokalna samouprava i policijska uprava i osnovno javno tužilaštvo i osnovni sud i čak i nevladin sektor, čak i mediji, prepoznati kao značajni partneri u opšte razvijanju svesti i jačanju prevencije nasilja nad ženama, uopšte nasilja u porodici. Ovde se govorilo o teškoćama. Ja, s obzirom kao rukovodilac internog tima za bavljanje fenomenom nasilja u Centru za socijalni rad, imam priliku da se skoro svakodnevno susrećem sa pre svega prijavama nasilja, sa porodičnim nasiljem. I ono što ovde jeste, bila priča, jeste pokušaj da ljudi koji rade sa nasiljem, zapravo da se njihov senzibilitet pojača, da oni razumeju nasilje. Vrlo često, to je najčešće slučaj kod nas, ja mogu da govorim ono što je naša praksa, ti mehanizmi zaštite jesu, nisu neefikasni, ali nisu dovoljno hitni, odnosno nisu dovoljno brzi. Ako jedan od osnovnih principa, jedan od osnovnih specifičnih ciljeva svakog sporazuma, pa i ovog našeg, jeste hitnost u postupanju u skladu sa stepenom ugroženosti žrtve nasilja. Centar za socijalni rad kao jedno od organa i institucija gde se prijavljuje nasilje ima jako, a govorimo o teritoriji grada Niša,
jako dobro i razvijenu saradnju sa policijskom upravom u Nišu, u smislu zaustavljanja nasilja i obezbeđivanja sigurnosti i bezbednosti žrtve. Pružanje upravo onih mera i usluga koje nakon toga slede jeste zapravo negde kamen, može biti kamen spoticanja, iako na nivou grada komunikacija između policijske uprave, zdravstva, tužilaštva i centra u ovom slučaju postoji ne samo na nivou pisane korespondencije, nego i na nivou međusobnih susreta i telefonskih kontakata kad su u pitanju konkretni slučajevi. Činjenica da smo mi negde na teritoriji grada Niša, bar govorimo o kolegama iz centra, prepoznali da svi ti krivični postupci koji se vode kada se podnese krivična prijava traju malo duže nego kad su u pitanju slučajevi nasilja u porodici, dozvoljava celokupna ta situacija, odnosno sam taj fenomen. I ono što smo mi fokusirali zapravo naš rad je da sve žrtve koje se obraćaju nama usmeravamo u pravcu parnice, odnosno određivanja mera zaštite od nasilja u porodici kao nešto što je, bar smo ga mi prepoznali, efikasnije. To je možda negde i preporuka da pored krivičnog gonjenja, jer je to krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti i obaveze svakoga koji ima saznanja da to i prijavi, da se usmerava angažovanje svih organa u pravcu određivanja mera zaštite od nasilja u porodici, jer nije isti slučaj kada imate lice prema kome se vodi krivični postupak, a nije niti osuđeno, niti postoji pravosnažna presuda, kao lice kod koga je doneta presuda kojom je zapravo određena mera zaštite od nasilja u porodici. Svaki sledeći put kad se pojavi, odnosno na bilo koji način pokuša, odnosno prekrši tu meru, mehanizmi postupanja i policije i drugih organa su mnogo jednostavniji nego da se radi o ponovnom prijavljivanju nasilja. Kažem, mi smo ovim sporazumom predvideli češće sastanke koji, istini za volju, nisu baš tako česti, ali ono što je praksa u Nišu i što sa nekim zadovoljstvom mogu da kažem je da postoji, pored te, kažem, pisane korespondencije, stalna razmena informacija kroz telefonske kontakte. I stvarno moram da naglasim da saradnja Centra za socijalni rad i policije je ovde nešto izraženije nego što je to sa ostalim sistemima, iako moram da priznam da sve više i sve intenzivnija biva saradnja i sa tužilaštvom, a i sa sudom. I prosto slažem se negde sa prethodnim govornicima da, a moram da odbranim negde na neki način i Centar za socijalni rad, obim posla jeste takav, a kadra, moram da kažem, i nedovoljno. Nekad nismo u dovoljnom broju da se sa svim tim prijavamo, odnosno da se svakom slučaju pozabavimo na način na koji bismo zapravo i trebali da se pozabavimo. Hvala. Hvala ti, Milane. Izvolite. Koleginica Elvira Kovač, članica odbora, pa kolega. Poštovani predsedniče, ne znam da li prvo da saslušamo goste, pa onda članovi odbora. Kakav je protokol? Pa mislim, nemamo nikakav protokol, naprosto možemo, ja sam onako kao dobar domaćin sad, do duše ovde u Vrnjačkoj banji, a ne u Skupštini Republike Srbije, želeo da čujemo baš i goste, ali možemo, ja mislim da ne robujemo nekim striktno poslovničkim odredbama i merama, dakle da sad mi kao nešto slušamo pa odgovaramo kao nekakvi koji treba da sude i presuđuju, nego da interaktivno radimo, baš onako kao što bi trebalo da rade institucije koje se bavi ovim problemima. Tako da možemo ovako, Elvira, imaš reč. Zahvaljujem. Ja sam se upravo zbog toga javila, jer pored toga što sam članica Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, ja sam i regionalni trener koji radi sa institucijama i sa aktivistkinjama, volonterkama sa SOS telefona iz Vojvodine, pošto sam iz Zrenjanina i zato mi je zadovoljstvo što sam ovde i ovde mogu da procenim situaciju kako je u ovom delu Srbije. Mi ćemo se verovatno složiti u mnogim stvarima. Ja ne želim da govorim o tome što je već rečeno, ali kažem u potpunosti se slažem skoro sa svim. Žela bi da naglasim koji su konkretni problemi i na čemu bi trebalo zajedno da radimo. Naše zakonodavstvo je jedno od boljih, naravno nije idealno, i mi smo svesni toga da treba menjati i krivični zakonik, i možda su to neke sitnice, ali razmislite da u našem zakonodavstvu još uvek ne postoji pojam žrtve. Znači, žrtva nasilja u porodici je još uvek samo oštećena. Znači, mislim da je to jedan minimum koji ćemo mi... Da, ili oštećeni, izvinjavam se, koji ćemo mi u bliskoj budućnosti promeniti. Znači, radit ćemo na tome.
Radi usklađivanja s Istanbulskom konvencijom potrebno je još redefinisati neke oblike, neka krivična dela, recimo silovanje, seksualno zlostavljanje i tako dalje, i kao što i proganjanje. Neko je spomenuo da mi ne prepoznajemo proganjanje, to bi trebalo što pre dodati u krivični zakonik i tako dalje, ali da vas ne davim sa suvoparnim stvarima, kako stvari izgledaju na terenu. Bez obzira na to što je dobro, što nam i mediji pomažu i što sve glasnije pričamo o ovoj problematici, što su ljudi svesniji problema, još uvek je izuzetno nizak procenat prijave nasilja u porodici. Dobro je to neko primetio, znači čak i bliski rođaci jako retko prijavljaju, da ne pričamo o komšijama, prijateljima. Ljudi znaju šta se dešavalo pored njih mesecima, godinama, da ne kažem kod nekih i decenijama, i onda se ili to završi tragedijom, bože, svi smo znali, a niko ništa nije uradio. Moramo da radimo i na tome da ljudi budu svesni da je to njihova obaveza, da čim postoji saznanje ili sumnja, da su obavezni da prijave. Kada se žrtva ohrabri na to da prijavi, da li da ode u centar za socijalni rad ili direktno u policiju ili kako to već osobe u tako teškim situacijama rade, onda dolazi do toga da upravo, naravno ja sad ne želim da generalizujem, ali u najvećem broju slučajeva kada nedostaje koordinacije između raznih institucija, to izgleda tako da ona svima pojedinačno mora da ispriča svoju priču, ona se reviktimizuje 2 do 3 puta minimum i preživljava sve to i bez obzira na to što centri za socijalni rad po službenoj dužnosti, znači treba da nastave celu tu proceduru, dešava se da rade prvo na tome, pa ti njega voliš, hajde da se pomirite, medijacija i tako dalje. To je u mnogim slučajima, ja znam da i raduje me što sada dolazi do osvešćivanja, treninga i tako dalje. Nadam se da će se to popraviti u budućnosti, ali prva reakcija svih je hajde da se pomirite, verovatno te voli i tako dalje. Sledeći problem je što javni tužioc u mnogim situacijama odustaje od daljeg gonjenja i upravo zbog toga što i žrtve, tu je neko spomenuo da ne postoji hitan postupak i da sve to traje, da žrtve odustanu i u mnogim slučajima se traži da se žrtva priključi. Znači ako ona povuče svoju izjavu tako da je onda automatski ceo slučaj baca u vodu. A recimo da se po službenoj dužnosti, kao što bi trebalo, to nastavi i to prođe 1,5-2 i dođe se do kraja, onda, ono što je najgore, sam nasilnik dobije uslovnu kaznu, što je po nekim istraživanjima u Srbiji oko više od 70% slučajeva, ili dobije novčanu kaznu. Recimo da su se međuvremeno oni pomirili, ona se vratila ili nema gde, oni to plaćaju iz kućnog budžeta. I on kaže, evo šta si nam uradila i najverovatnije još jednom dobro premlati. Ja se izvinjavam što koristim ovakav rečnik, ali samo želim da ilustrujem situaciju, kako sve to izgleda. Ono, čini mi se da je neko to ukratko spomenuo, a što je takođe veliki problem, je da postoji mogućnost zakonska mogućnost da se odstrani nasilnik, odnosno počinilac iz zajedničkog stana, i to je izuzetno retko, retka mera koja se primenjuje, uglavnom se primenjuje mera zabrana prilaska ili zabrana daljeg uznemiravanja, a i mislim da ni to nije najbolje. Za sada sam se setila tako bitnih detalja, ali mi smo tu, mi danas i ostajemo u Vrnjačkoj Banji, pa smo raspoloženi za razgovor i kasnije. Zahvaljam. Elvira, hvala ti mnogo. Izvolite. Hvala. Dobroveče najprije narodnim poslanicima i članovima odbora. Ja sam Slaviša Ponović, zamenik načelnika opštinske uprave opštine Vrnjačka Banja i želim da vas pozdravim pre svega kao domaćina ovakvom skupu i nadam se da će ih biti češće. Ono što želim da kažem u okviru današnje teme je da ono što smo mi primetili kao predstavnici lokalne samouprave je da kao i kod svakog zakona prvo treba raditi na podizanju nivoa svesti samih grupa koje su ovim pogođene, jer nažalost još uvek nismo kao društvo se oslobodili određenih stereotipa koji vladaju nažalost dugi niz godina. Mi nismo imali neke velike slučajeve po našim nekim podacima preko odbora našeg za bezbednost skupštinskog gde je bilo ovakvih slučajeva u Banji u toj meri zabrinjavajućih, ali na nivou društva smatram da je mnogo izuzetno veliko nasilje, naročito ne toliko nad ženama koliko ima nad decom u porodici. I
u tom delu možda se treba razmišljati kroz neke druge slučaje koje smo zaključili da se izmenama zakona o socijalnom osiguranju daju Centru za socijalni rad veće ovlašćenje, kao što ima primjera u nekim zemljama u okruženju, da kroz dobijanje statusa službenog lica ili svega ne zavise samo od intervencije policije prilikom njihovog delovanja po prijava, nego da imaju same ovlašćenje da mogu izvesti neke, hajde da nazovem, operativne mere ili radnje i u tom delu proširiti njihova ovlašćenja. Samim time se vidu par zemalja, oni čak imaju službene značke, određene ovlašćenja, čak i policije, što bi u svakom slučaju umanjilo u toj meri i napor policije u takvim slučaju. Za sada toliko, pa se... Imate reč. Ja sam Slavica Rakić i dolazim iz udruženja Romani Cikna iz Kruševca. Imam prvo potrebu da kažem šta znači ova sintagma Romani Cikna. Ako se prevede onako najbanalnije, može da bude Romkinjica, a može da bude i nešto što je specifično Romkinjama i Romima. Slušam celokupnu diskusiju, slažem se naravno sa svim što je rečeno, ali mi je samo žao što ni jednog momenta niko ne pominje žene iz marginalnih grupa, kao što su Romkinje, kao što su invalidkinje, žene sa sela. Znači, to je jedna specifična kategorija. Ja dolazim iz jednog takvog okruženja gde moram da kažem da su to žene koje trpe možda najviše nasilja. Žene koje prvo ne umeju da prepoznaju nasilje, gde je veliki problem da se one osveste da trpe nasilje, jer je to nešto što je tradicionalno, gde one prenose s kolena na koleno, gde je normalno da žena bude ta koja trpi i gde ona nema podršku ni tih svatova, ni porodice, ni komšija, a nažalost ni policije, često ni Centra za socijalni rad, jer to su, znate, ona ciganska posla. Sad se biju, sad se vole. Tako da mislim da bi onako mnogo više pažnje trebalo da se posveti, opet se sad ja negde držim Romkinja, i da se te žene ohrabre. Da se ohrabre i da one umeju to da prepoznaju. Jer kad budu prepoznale, verovatno će biti i lakše da ne budu u nasilju, odnosno da izađu iz nasilja. Hvala. Zahvaljujem se. Ja sam Slavica Simonović, pravnik iz Centra za socijalni rad u Kruševcu. Inače, koordinator ovog našeg internog tima za zaštitu od nasilja u porodici. Ja se ne bih složila sa koleginicom Slavicom, mojom zemljakinjom, u tom smislu što žena koja je u nasilju je, nezavisno od toga da li je iz marginalizovanih grupa ili je žena koja je fakultetski obrazovana, to je žena koja trpi nasilje i koja ima, po meni, ja jesam pravnik, ali čini mi se jednu specifičnu psihologiju. Naravno, njoj je potrebna podrška u svakom smislu, pre svega u psihičkom, da ne posustane, da ne ode psihički u neku bolest, ali stoji to i da su često te žene ekonomski zavisne od muža, odnosno nasilnika, i ako bi nešto učinile, nisu u mogućnosti jer nemaju sredstava da se osamostale, nemaju svoj stan, nemaju zaposlenje i slično. Znači, mislim da treba raditi i na podizanju ekonomske samostalnosti žena. Tako da mislim da je to isto tako važan deo na što treba obratiti pažnju. Izvolite dalje. Ajmo, muškarci, policija. Može, Milane, izvoli. Pošto je pređašnji izlagači su spomenuli tu dodatnu viktimizaciju žrtve, to jeste jedan od problema, definitivno. Ali je takođe jedan od velikih problema, pored dužine trajanja tog postupka, prosto i motivacija samih žrtava. Znate, vi morate razumeti, pre svega prihvatiti uverenja same žrtve i onoga, njenu motivaciju i njen osnovni cilj obraćanja nekoj od institucija. I najčešće, u velikom broju slučajeva moram da kažem, da je osnovna motivacija, osnovna želja žrtve jeste očuvanje porodice.
I vi kad se bavite fenomenom nasilja, vi morate da imate jedan sistemski pristup. I opet vraćam se na nešto što je praksa u Nišu, što jeste mogućnost u Nišu, gde Niš ima jednu vrstu privilegije. Postojanje tretmana za počinioce nasilja, koje postoje na teritoriji grada Beograda, Kragujevca i Niša. Gde su kolegi iz Beograda, Kragujevca, Niša imali mogućnost da se upoznaju sa programima u Norveškoj, pa preuzeli norveški model alternativa nasilju, te ga modifikovali, prilagodili ovdašnjim prilikama i ovdašnjim nekim normativima i običajima i vrednostima, te mi na teritoriji grada Niša imamo i mogućnost da počinioce nasilja uključujemo u tretman za počinioce nasilja, gde kroz jedan šestomesečni tretman vi zapravo radite na ispunjenju one osnovne motivacije same žrtve, jer najlakše je kazniti, ali se vraćamo na ono da novčano kažnjavanje direktno, da tako kažem, udara po džep i samu žrtvu koja se vrati nazad u porodicu. Tako da Niš ima tu sreću, ja kažem ima sreću, da ima mogućnost da sistemski pristupi fenomenu nasilja kroz uključivanje počinilaca u tretman nasilja. Ja sad se postavlja ono drugo pitanje, to su sad ti resursi i mogućnosti održavanja samog tog tretmana, što ide u pravcu finansiranja, zašto se ja sad ovog trenutka ne bih držao, ali je činjenica da dodatna viktimizacija kroz izjavu policije, izjavu u centru, izjavu u tužilištu, izjavu u sudskom postupku jeste zapravo poruka žrtvi zašto bih ja sve ovo morala da radim, a kažem, Niš ima tu mogućnost i možda ne bi bilo loše podržavati upravo one tretmane i počinilaca nasilja kako bi se taj fenomen nasilja zapravo sistemski se institucije bavile njime. Pa, praksa za sad pokazuje visok stepen uspešnosti. Naravno, možda sad nije vremen i mesto da pričamo o tretmanu, ali postoje određene indikacije za uključivanje kontraindikacije, ali to je posebna priča, to je u okviru našeg ministarstva i Zavoda za socijalnu zaštitu. U redu, idemo dalje. Izvoli, koleginica Ljena. Da dam mali doprinos ovoj diskusiji, iako smo ovde pre svega da čujemo vas, ali vidim da se, pogotovo muški deo, ustručava da se uključi u raspravu. Govorim sada kao poslanik, ali i poslanik koji... Molim? Pa, moram. Ali poslanik koji ima 20 godina iskustva u ovoj oblasti, jer sam od 98. bila i aktivno uključena u rad Centra za prava žena u Vršcu. Mi smo imali prvi SOS telefon u Vojvodini i radila sam kao aktivistkinja i kao volonterka na SOS telefonu. I u to vreme sam bila advokat, pa sam pružala i pravnu pomoć žrtvama nasilja. I ono što je koleginica rekla, da je tu često u pitanju i ekonomski moment. Mi kad govorimo o nasilju, najčešće govorimo o fizičkom nasilju, a moramo stalno da imamo na umu da postoji čitav spektar oblika nasilja, i fizičko, i psihičko, i ekonomsko, i da ne nabrajam, svi to znamo, samo treba da se podsjetimo. I ono što mogu da konstatujem jeste da je od kad se bavim ovim pitanjima ipak napravljen veliki pomak. U vreme kad smo počeli da radimo, mi nismo imali nikakvu saradnju sa policijom. S Centrom za socijalni rad još smo imali neku saradnju, ali saradnje je najviše bilo tako što ih pošalju u Centar za prava žena na razgovor ili što ih pošalju kod mene kao advokata na besplatnu pravnu pomoć. Mislim, u policiji ja sam doživjela kad sam otišla s klijentkinjom da jedan stari policajac koji je bio patrijarhalno vaspitan, ja razumem to. Takvi smo, takvo je društvo bilo, takvo je bilo okruženje. On je rekao, Boga mi da si moja, ja bi te još jače odalamio. Doživjela sam da mi je klijentkinja ubijena posle razvoda. Žena koja je bila lekar, neuropsihijatar iz ovih krajeva je, udala se tamo kod nas, nije mogla da izdrži, dolazila je, savjetovali smo se i ovako i onako, na kraju se razvele i pristala ih da da mužu decu. I kad je uzela decu na viđenje, kod sebe dovela, on je došao za decom, dao im pare da odu na sladoled, izvadio pištolj i ubio je. S
Strašne su sudbine i nismo svesni, ali je veliki napredak što se progovorilo o svemu, što postaje društvo svesno da to postoji svuda oko nas, jer dok ne budemo toga svesni i dok ne budemo otvoreno govorili, nećemo moći ni da rešavamo te probleme. I ja zato želim da ovaj sastanak bude samo jedan od prvih koraka u uspostavljanju naše međusobne saradnje, da napravimo te mehanizme, kako ste rekli, da ti naši dobri zakoni, jer u ovom periodu je doneto puno zakona koji regulišu tu materiju, da zažive, da se sprovedu u praksi i da se zaista svede, da se ne zavaravamo, neće moći da se iskoreni nikad nasilje, ni nasilje u porodici, niti bilo koji drugi vid nasilja. Ali kroz šta nam je sve društvo prošlo, koliko uopšte ima nasilja u društvu, nije čudo što ga ima i u porodici još više, jer to je zatvorena sredina. I zato je bitno da progovorimo i da tražimo mehanizme kako da se ti zakoni primene i da se svede nasilje i u porodici, i prema ženama, i prema deci, i to u svim oblicima na što manji nivo. Hvala vam. Ljiljani. Vidim li to neke ruke podignute? Može, izvolite. Ja želim da zahvalim prvo kolegi Mujiću što je ukazao na težinu i odgovornost u radu Centra za socijalni rad. Izvinjavam se, ja sam Nadežda Milićević, Centra za socijalni rad Kraljevo. Što je ukazao na težinu i odgovornost u radu Centra za socijalni rad i ograničenja sa kojima se upravo susrećemo, a vezane su za materijalna i kadrovska pitanja. Tako da se nadam, kad je problem prepoznat, onda postoji nada da će isti da se reši. Važno je da se prepoznaje to kao problem. Takođe, kolega iz Centra socijalni rad Niš je govorio o sporazumu o postupanju u borbi protiv nasilja u porodici. Kraljevo ima isto takav sporazum i ja sam htela da iznesem to kao pozitivan primer, ne u smanjenju broja nasilja, nego prosto u efikasnosti u toj borbi protiv nasilja u porodici. Naš protokol je isto sačinjen u maju mjesecu ove godine, ima 14 ili 15 potpisnika. I mi već prosto osjećamo benefite u efikasnosti pre svega. Svaka od ovih institucija koje su potpisnici je u skladu sa svojim nadležnostima obavljala poslove ranije, ali se prosto protok vremena skratio u tom smislu što više nemamo ta gubljenja vremena na administrativnim prepiskama, nego se mnoge stvari sad i realizuju na nivou nekakvih kontakata putem telefona, jer smo svi mi već međusobno upoznali, imamo te sastanke na mesečnom nivou, razmenjujemo iskustva, konkretne primere i ostalo, tako da to iznosi zaista kao pozitivan primer u efikasnosti. Na kraju, zaista i ono što ostaje dalje kao problem i ono što je govorila Elvira Kovač, to je kada dođe do pravosuđa. Mene će da ubije moja drugarica, ali nema veze. Nema veze. Zaista nastaje problem tu kada se u tužilaštvu odustaje upravo zbog toga što najčešće žrtva je ta koja odustane ili što se izriču novčane kazne koje se opet odraze na funkcionisanje same porodice, ali opet ovo mislim da ima veze sa onim pitanjem od početka, onim materijalnim deficitima sa kojima se susrećemo. Kada bi Centar za socijalni rad imao većih materijalnih mogućnosti da žrtvu zbrine, da je materijalno pomogne, da je obezbedi, reši stambeno pitanje, da je odvoji od nasilnika, onda bi ona možda bila ohrabrenija da ne odustaje ni u tom istom tužilaštvu. Pa onda ono ne bi imalo argumenta da i ono odustaje od krivičnog gonjenja. Ali, nažalost, to su nekakve uzročno-posledične situacije koje, na koje za sada ne možemo adekvatno da utičemo. Hvala. Nadežda, hvala vam. Izvolite. Ja sam Violeta Mišković, sudija Osnovnog suda u Kraljevu. Mi imamo dobru saradnju, međutim, ono što je kočnica, to su dokazi. Vi znate da niko ne može biti osuđen ako nije dokazano. Najčešće se nasilje dešava u zatvorenoj prostoriji gde nema svedoka, gde je svedok jedino žrtva. Žrtva u prvom mahu kada je povređena, obraća se centru, policiji, ali kada dođe do tužilaštva, ona je se već preračuna
da njoj nije zgodno da se vodi postupak protiv učinioca i odustaje. Tužilaštvo nema sa čim da krene u postupak, sud ne može da osudi bez dokaza. Međutim, kako nasilje nije samo jedan put, nasilje se ponavlja. Vrlo često centar u međuvremenu vrši osnaživanje takve žrtve i ona u jednom trenutku počinje da svedoči i dođe do osuđujuće kazne. Naravno, u početku ne možete da osudite ne znam koliko ako nema velikih telesnih povreda. Bide uslovna osuda, retko kad novčano kažnjavanje. Ali opet ponavljam, nasilje se ponavlja, učinilac dobija zatvor. Mi u Kraljevu znamo već ko su ti nasilnici, oni se ponavljaju, vodimo računa o njima, posmatramo ih i eto, mislim da je Kraljevo na dobrom putu da u dobroj meri suzbije nasilje. E sad samo bi napomenula, nemam statističke podatke, ali opšte poznato je da se mnogi brakovi vrlo brzo razvedu. Ne znam da li je to svaki peti, četvrti brak. Znači, mi moramo i da vodimo računa i o deci, i o braku, i o opstanku porodice, jer bez porodice nema ni društva. Vaspitanje je takođe veoma važan segment. Prevencija, znači, od malih nogu da se vodi računa ako može, sve službe da se uključe, od preškolskih ustanova, mi imamo saradnju i sa preškolskim ustanovama. Eto, to je toliko jako ko sam želao da vam kažem. Paljim se, možete slobodno, samo pritisnite. Ja sad razmišljam, sada na RTS-u čini mi se ide neka reklama, svi smo ravnopravni. I mislim da je to stvarno pozitivna stvar. Protiv diskriminacije je već. Uglavnom, meni se to jako dopalo i mislim da će to ipak delovati na svest i dece i odraslih i stvarno mi se to dopalo. Ne znam čija je ideja, ko je to osmislio. To je Poverenica za ravnopravnost i za zaštitu ravnopravnosti i Kancelarija Vlade Republike Srbije za ljudska manjinska. To po meni ovako dobro deluje i preventivno i na to vaspitanje od malih nogu. U redu. Izvolite vi, sa čelom. Lidija Pavlović, predsednica Saveta za rodnu ravnopravnost grada Kraljeva i zamenica sekretara Skupštine grada Kraljevo. Ja bih, eto, složila se sa mnogim diskusijama koje su ovde danas bile, ali moram jedno da istaknem, a to je da mislim da je ono što je najbitnije jeste upravo edukacija. Edukacija žena. Mislim da ta edukacija treba da krene, kao što je jedna koleginica rekla, možda čak i od škole, znači gde će se i devojčice i dečaci prosto učiti kako da se jednostavno ophode prema nekim stvarima u životu, znači kojim pravcem treba da se kreću, šta su one pozitivne, a šta negativne stvari i da jednostavno na taj način prvo krenemo. Pošto u kućama, kod kuće zapravo imamo različite situacije, različite roditelje i iz tog razloga mislim da škola treba da ima taj zaista osnovni, znači, program obrazovanja koji će imati u sebi prvenstveno tu edukaciju. A zatim je edukaciju, znači, žena. Pre svega tu mislim na mehanizme za rodnu ravnopravnost. Znači, jako je bitna uloga mehanizama za rodnu ravnopravnost. Jako je bitno da ti mehanizmi u gradovima ne nastaju samo iz toga da se ispuni zakonska norma, zapravo zato što zakon o rodnoj ravnopravnosti predviđa da svaki grad ima svoj mehanizam. Nije, znači, prioritet da to nastane samo iz razloga da bi postojao, već i da taj mehanizam nešto radi. Tu je jako bitna i ona druga strana, politička, a to je da se vodi računa ko su članovi i članice mehanizama. Kolega je malo pre rekao da u vašem gradu prosto članice, kako sam razumela, su sve žene, nisu jednostavno zainteresovane za ovu temu. Onda znači to treba da se postavi kao pitanje kod vas, jer vi ste evo član, kako sam vas razumela, veća, gradskog veća, je li tako?
Znači, vi ste već u mogućnosti da na to reagujete. Kao što i kod mene, obzirom da sam ja zamenica sekretara Skupštine grada, prosto ne dozvoljavam da neke stvari prođu da ih ja ne primetim, a da se tiču posebno rodne ravnopravnosti. I jako, jako je bitno edukovati ljude na terenu, raditi na tome da se održavaju tribine na kojima će se pozivati žene i muškarci istovremeno i prosto razgovarati na ovu temu. I mislim da je takođe dobro ovo što vidimo sada na televiziji, to sam i ja primetila i u novinama, čak Poverenik za rodnu ravnopravnost i opšte tema, jer i one žene koje možda nisu u mogućnosti da proprate nešto, prosto i kod kuće nekako stignu da pogledaju novine, ako ništa drugo dokuvaju i spremaju, čuju i nešto na televiziji, tako da i na taj način mogu da se edukuju. Dosta je teško, posebno sa ženama u ruralnim područjima, jer su one nekako zatvorenije, ali opet kažem, kroz mehanizme za rodnu ravnopravnost može se i to postići. Naravno, tu i podrška vas koji se bavite na nekoj, ajde da kažem, najvišoj instanciji, a to je Narodna skupština, tako da i vi prosto možete na neki način da kontrolišete i te lokalne mehanizme i prosto njihov rad i da li su svojim lokalnim akcionim planovima predvideli, evo između ostalog, ovu temu nasilja u porodici nad ženama i tako dalje. Hvala. Nasilju nad ženama. Da. Ja sad imam slučaj iz prakse od juče, odnosno Centar za socijalni rad, gde žena vrši nasilje nad ženom, odnosno svekrva nad snajom. Tako da ne bi prozivala muškarce kao isključive nasilnike. Milan Antonijević, Jukom. Milane, izvoli. Hvala, hvala prvo da se zahvalim što imamo priliku da razgovaramo danas sa predstavnicima odbora i da van sedišta Skupštine na ovaj način približimo temu nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Ono što bih na početku naglasio, to je sama Istanbulska konvencija koja govori o toj potpunoj posvećenosti i dužnoj pažnji. Mislim da je i ovo danas dokaz toga da na strani Narodne skupštine ona postoji, što je stvarno treba pozdraviti. Drago mi je da čujemo stvarno konkretne predloge i od strane narodnih poslanika koji će se ovom temom baviti. Kontrolna funkcija je nešto što možete koristiti, što ste i koristili i što je veoma, veoma pozitivno. I sada treba vidjeti koja bi bila agenda, koji da budu zaključci, šta bi od onih tačaka koje je sama konvencija predvidela mogli inicirati i sa ovog današnjeg okupljanja, da li da govorimo o toj besplatnoj nacionalnoj SOS liniji, nekim drugim pitanjima. Elvira je pomenula izmene krivičnog zakonika koje mogu delovati kozmetički, ali one ipak i te kako menjaju svesti i mislim da bi kod sudija proizvele drugačije postupanje. Govorili smo o diskriminaciji, višestrukoj diskriminaciji. Sama Istanbulska konvencija prepoznaje pojedine kategorije, mislim da to treba napomenuti, da svi oni koji primenjuju moraju imati svest o tome da određene kategorije od Roma pa nadalje, konkretno se pominju izbeglice, migranti, azilanti, svi oni moraju biti prepoznati kada govorimo i o ovoj pojavi koja je izuzetno, izuzetno teška. I možemo govoriti o analizi efekata rada svih onih koji su uključeni u borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici, da vidimo na koji način ćemo evaluirati naš rad, znači govorim i o organizacijama civilnog društva, ali mnogo više onima koji sa pozicija države nastupaju i koji bi trebalo ovu situaciju da promene. Promene su vidljive su i na terenu. Voleo bih da čujemo sve aktere. Danas su za stolom takođe i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Čuli smo neke pohvale na njihov rad, da se i tu situacija menja, pa bi bilo dobro da možda i čujemo njihovo mišljenje o svemu tome. A sa nama, s obzirom da je ovo jedna inicijativa gde pokušavamo da iznesemo sva pitanja kojima se Odbor za ljudska i manjinska prava i rodnu ravnopravnost bavi, da iznesemo iz Beograda, da iznesemo
i da otvorimo i sa organizacijama civilnog društva. Sa nama u ovom poduhvatu je i Zaštitnik građana koji je izradio određeni broj preporuka koje se tiču i rada centara za socijalni rad i mogli bismo i o tome govoriti, na koji način kontrolisati da li se ove preporuke poštuju. Mi ćemo sutra biti u Čačku, razgovarat ćemo sa direktorom Centra za socijalni rad, gde ima određenih pitanja koje možemo pokrenuti, ali evo, možemo i danas razgovarati šta je sve ovde neophodno menjati. Dobro je da imamo medije, time i završavam. Imamo medije sa nama koji prepoznaju ovu temu, ali imamo i neke negativne primere. Ja sam, nažalost, nedavno razgovarao sa jednom veoma poznatom novinarkom koja radi na RTS-u, vodi jedan program koji verovatno svi veoma dobro poznajete. Ona je govorila o tome da se njoj javio neko ko je želeo da govori, jedna žena koja se javila i želeo da govori o nasilju u porodici, a to je neka njena prijateljica i tako dalje, i kaže, na kraju je pitala koliko se često to dešava, ona je rekla, pa negde jednom mesečno, i ova poznata novinarka je rekla da je, kaže, zamislite da sam ja osramotila tog čoveka, iznela njegovu priču, a on samo nju jednom mesečno bije. To je stvarno pokazatelj toga da nemamo još uvek svest o tome koliko je ova pojava raširena i koliko je neophodno biti senzibilisan za ovu temu. Evo, time i završavam. Hvala vam. Hvala, Milano. Slavice, izvoli. Povežem kad ovaj Milan ovo reče, a i koleginica koja je rekla da treba edukacija da krene još od vrtića. Nažalost, ja radim paralelno i u školi i u nevladinom sektoru, ni nastavnice i nastavnici nisu edukovani da bi mogli to da rade sa decom. Nažalost. Znači, šta je starije ovde, koka ili jaje ili od čega treba krenuti, veliko je znak pitanja. Toliko, hvala. Koleginice, Dragana Grabovića, predstavnica Zaštitnika građana. Izvolite, Dragana. Samo kratka dopunska informacija. Milan je dosta toga rekao kad su u pitanju preporuke. 2011. smo, idući u susret ratifikaciji Istanbulske konvencije, uputili inicijativu za izmenu Krivičnog zakonika, urgirali 2012. i 2013. Nažalost, još nemamo povratnih informacija, osim obećanja da će biti u skupštinskoj proceduri. Jedna od izmena jeste i uvođenje u krivično-pravni sistem krivičnog dela proganjanja, obaveznog psihosocijalnog tretmana za nasilnike, određene evidencije itd. itd. I još jedna napomena, ono što smatramo bitnim i što ste već imali prilike da vidite u našem godišnjem izveštaju, a to je neophodnost usvajanja ili davanja prioriteta zakonu o besplatnoj pravnoj pomoći, jer žene koje se nađu u situaciji da trpe nasilje, odnosno su žrtve nasilja, bez obzira na svoj materijalni status, obrazovanje, imovinsku kartu, dakle, prosto kad su u toj situaciji nađu, teško im je dostupna pravda i neophodna stručna podrška i pomoć advokata. I treća stvar na koju smo ukazivali, a to su u pitanju višestruko diskriminisane žene, gde se otvara pitanje dostupnosti i pristupačnosti institucija kojima treba da se obrate za pomoć i podršku. Kratka napomena, mnogi objekti u kojima su smeštene policijske stanice, centri za socijalni rad nisu pristupačni, dakle, postoji rampa na ulazu, ali ne i mogućnost kretanja unutar objekta. I o svemu tome što smo negde zapazili, jer smo dve godine na terenu, prateći primenu člana 39, a to je uspostavljanje mehanizama i primena opšteg i posebnih protokola, evo, uskoro, i mislim da će se dosta toga iz tog izveštaja videti. Hvala. Hvala. Dragani, predstavnici Zaštitnika građana. Izvolite, kolega. Ja sam Goran Bačkulja, dolazim iz Policijske uprave Kraljevo, član sam ovog multisektorskog tima na lokalnom nivou, koordinator radne grupe Ministarstva unutrašnjih poslova za praćenje pojava nasilja u porodici i praćenje primene protokola. Pa kao što znate, napomenuli ste malo pre i napomenuli su prethodni govornici, posebni protokoli su doneti, odnosno posebni protokol doneti u okviru ministarstva. Govorit ću za područje Kraljeva, obzirom da najviše ovako se verovatno interese onaj deo na lokalnom nivou što se sprovodi.
Mi smo na osnovu donetog protokola organizovali niz prvo nastavu, odnosno obuke u svojim redovima policijskih službenika za postupanje po odredbama protokola. Zatim smo potpisali lokalni sporazum o multisektorskoj saradnji sa institucijama, sa organima na lokalnom nivou i to za sada funkcioniše na zadovoljavajući način. Postižu se određeni rezultati, odnosno, znam, u nekom periodu kad smo ranije počinjali, bilo je prebacivanje odgovornosti sa jednog organa na drugi, sa kriv je on, nismo mi i tako, to je već sada nakon ovih sporazuma i nakon dogovora i aktivnosti preduzetih, ne postoji više, postoji jedan pravac samo, odnosno primjena svih tih odredova sporazuma, širina u postupanju svih institucija, svih organa, predstavnika svih organa i mogu da pohvalim izuzetnu saradnju sa svim potpisnicima i za naredan period vezano za postupanje po sporazumu imamo i planiranih aktivnosti, ne samo iznošenje statistike, bavljanje nekim brojkama, već bavljanjem nekim konkretnim problemima. A ovde bih istakao određene probleme koje vidimo u postupanju, eto mi, pre svega iz policije. Nažalost, postoji dosta slučajeva neprijavljivanja nasilja u porodici. Ta neka tamna brojka iz raznoraznih razloga. Verovatno tu je malo prisutan tradicionalistički pristup, prisutan strah, ekonomska zavisnost i, nažalost, ma koliko mi ne želili to neko verovatno da priznamo, nepoverenje žrtava, odnosno u instituciji. To je sigurno u značajnoj meri prisutno. Mislim da ne postoji sistem, odnosno ili je slab sistem osnaživanja žrtava za prijavljivanje, odnosno žena, već to, za prijavljivanje slučajeva nasilja. Zatim, problem u dokazivanju. Ovde je istaknuto i malo pre, problem je, mi smo tu jedan od organa koji je na udaru, verovatno koji je najtransparentniji u svom tom postupanju, jer većina tih prijava ide preko policije, ali stvarno nalazimo se u jednom velikom problemu, što zbog ambijenta samog slučajeva nasilja, to je obično znamo da je to zatvoren, odnosno uzak krug, što zbog nespremnosti svedoka, očevidaca i svih ostalih da daju neki svoj doprinos, znamo već i razlog i zbog čega, i kasnije kad dođemo do tužilaštva imamo različita postupanja. Nažalost, ja sam prisustvujući svim ovim seminarima, tribinama, bio i prisutan, ja mislim da je bio baš tužilac iz Zrenjanina, mislim da iz Zrenjanina, je li tako, gde mi se činilo da otvaramo i tu vrata malo neke širine vezano za dokazivanje i olakšavanje procesa dokazivanja, kako i nama, tako kasnije i sudu, verovatno, međutim, to za sada još uvek smo tu negde u magli, da tako kažem, vezano za čitave te postupke. I mislim da bi trebalo sprovoditi više tih nekih preventivnih aktivnosti vezano za preveniranje, odnosno prevenciju nasilja uopšte, a pre svega nasilja u porodici, jer znamo da porodica je jedna specifična sredina gde su deca u svim slučajima žrtve, a i u većini slučajeva, da ne kažem, ali u svim slučajima one se nalaze, to da li posredno ili neposredno, ali sigurno su žrtve nasilja. Da sada toliko, hvala. Hvala, Dragane. Izvolite. Dobar dan, ja sam Miljan Perović, inače zastupnik u Plivačkom klubu za osobe sa invaliditetom. Kod nas u klub dolaze dosta dece sa intelektualnim smetnjama. Njihovi roditelji su takođe uglavnom sa intelektualnim smetnjama i tu se dosta, koliko sam ja vidio, dešavaju nasilje u porodici. Igrom slučajima radio sam i u školi gde jedan mali dolazio kod nas u specijalnoj školi gde je došao na bazen sa dve modrice. On je ćutao, pitali smo ga, on je krio to nedelju, dve. Mi smo utvrdili da on trpi to nasilje u porodici i tu je sad problem to delovanje u centru. Mi smo to sve prijavili preko škole, međutim to se malo odužilo, on je sledeći put došao sav plav, znači sledeći put je došao, leđa su mu bile plava i tu ja mislim glavni problem mala brzina delovanja
centra i policije. Takođe, jedna majka je došla sa intelektualnim smetnjama i rekla da je brat bije zato što je detetu dala čokoladu. I njoj je to normalno. Kaže, ma samo me je udario, posvađali smo se i mislim da je veliki problem za osobe sa intelektualnim smetnjama, kako to rešiti, kako oni da prijavljuju to nasilje u porodici. Hvala. Hvala i vama. Mogu sad ja? Izvolite, kako da ne. Mislim da je vreme, a vi me slobodno prekinite jer sam čekala dugo ovaj trenutak. Htela sam da se javim na početku, ali sam želela da čujem predstavnike institucija i lokalne samouprave i jako mi je žao što nema nikog iz Niša ovde, jer ja, kolega, žalost, živim u Nišu. Ja sam Jasmina Barać-Perović, predsednica organizacije Iz kruga, jedine organizacije koja se bavi isključivo ženama sa invaliditetom, ženama žrtvama nasilja. I po zanimanju sam diplomirani pravnik, ali sama sam osoba sa 100% invaliditetom. Prvenstveno mi je čast što ste nas pozvali da danas budemo ovde, jer mi nemamo mnogo prilike da podelimo svoje mišljenje i iznesemo iskustva sa ljudima sa druge strane, da kažem, kao što ste vi i na koje mi računamo. Tako da, i što ste uvažili moju specifičnu potrebu, a to je potreba za personalnom asistencijom i prevozom automobilom, što bi se zahvalila misiji OEBS, i samim tim dolazimo do jednog zaključka da jedna žena sa invaliditetom bez tih servisa podrške, razumevanja i adekvatnog omogućavanja da ode sa tačke A do tačke B, kao što je današnja sednica, bez eto materijalne mogućnosti, fizičke pomoći i ostalog, što je jedna vama obična situacija, sednete u auto i dođete, zamislite onda koliko je teško ženi sa invaliditetom da izađe iz situacije nasilja. Mi ćemo mnogo toga danas rečenog ovde zaboraviti, ali one situacije koje iznesemo, konkretne slučajeve, ćemo najduže pamtiti. Evo, ja sam već gospođa poslanica, nisam zapamtila ime, izvinjavam se, ali recimo njen slučaj koji je ona iznela, doktorke koju ubijena, ću pamtiti, a kada sa vama podelim slučajeve žena sa invaliditetom, mislim da ćete ih do kraja života pamtiti. A pre nego što to iznesem, to ću na kraju reći ću vam ovako. Invalidnost je u Srbiji, nažalost, još uvek tabu tema. Ja se 15 godina kao pre toga predsednica organizacije za, i dalje sam počasni predsednik Udruženja mladih i studenata sa hendikepom, borim za ova pitanja i drago mi je i vidim da je uspeh meni i mojih kolega u tome, upravo u ovome što je gospodin Omerović rekao da pre 10, 15 i 20 godina se o tome nije govorilo, a evo šta smo mi sve uspeli za ovih 15 godina da uradimo i da to više na neki način ne bude tabu tema, mada ih nažalost još uvek ima, nisam htela vas malo pre da prekinem, ali konkretno u Nišu postoji jedna porodica intelektualaca, vrlo poznatih i cenjenih u gradu, za koje ja znam da imaju dete sa invaliditetom, to im je treće dete, kada ih pitate, ili njega koji je jedan cenjeni profesor u gradu, on će vam uvek reći da ima dvoje dece, što je strašno, znači upravo se vraćamo na ono da nije to u ruralnoj sredini ili u nekom zabačenom području. Ono što me malo pre dotaklo isto, nemojte se shvatiti prozvanim, ali jako sam pažljivo slušala sve vas. Gospodin Omerović je rekao, hvala Bogu, nemam nikoga u okruženju sa invaliditetom ili u svojoj porodici. Nema to iskustvo, ali nažalost Srbije ima. Ja mislim da je to pogrešno, jer ja evo mogu onda da kažem, hvala Bogu, ja sam osoba sa invaliditetom, ali nemam situaciju nasilja, pa baš me briga što tamo neku ženu neko bije, ali Srbiju treba da je briga. Mislim da je to, nemojte me pogrešno opet shvatiti, ili pogrešan je način, jer svako od nas mi može postati osoba sa invaliditetom, može da sedne u auto i sutradan da se probudi kao osoba sa invaliditetom. Ja sam se rodila zdrava, trenirala sam tenis 7 godina za radnički iz Niša, karate isto, a evo sada sam osoba sa 100% invaliditetom. Dakle, ne trebamo, ono što sam htela da kažem, ne trebamo okretati glavu od toga, a naročito od nasilja, već svako od nas kao pojedinac treba da uzme učešće u tome koliko god može, da suzbijemo to nasilje, da osnažimo sa druge strane žene koje ga trpe, da govore javno o tome i da to više ne bude tabu tema. Kao što i nasilje tabu tema, invalidnost je još uvek i ona se ne posmatra kroz rodnu ravnopravnost. I onda, nažalost, predrasudi, stereotipi kažu, ako čuju da žena trpi nasilje, ma dobro se i udala, obzirom da je sa invaliditetom, pa bolje neka ćuti, ili ako je, ne znam, svekrvama tretirama, neka ćuti, dobro se i udala, dobro su i prihvatili svekar i svekrva da je ono ženi ili već nešto slično, razumećete me. Ono
Što jeste strašno, to je ovo što je gospođa malo pre pričala, da je u tužilaštvu teško dokazati. Zamislite onda kako je teško dokazati kada je u pitanju osoba sa invaliditetom. Pa posebno ako ovo što Miljan kaže, osoba sa mentalno nedovoljno razvijena, osoba koju već neko ne uzima zdravo za gotovo, ili ja ću vam evo sad preći ću na konkretne primere. Organizacija iz kruga, dakle, postoji u celoj Srbiji, ja sam predsednica samo u Nišu, poznatija je mnogo lepo i Kačarević-Mitanovski, koja je predsednica mreže i u Beogradu, i ona ima mnogo više poziva u Nišu, je to, da kažem, eto, Niš je jedna, što južnije, to tužnije, još uvek seoska sredina i tu je tabu tema o tome govoriti, ali nama se javila žena iz Prokuplja, čija je ćerka, koja je osoba mentalno nedovoljno razvijena, silovana, i to od strane komšije, i to višestruko. Devojčica ima 16 godina, ide u specijalnu školu 14. oktobar, gde je Miljan i radio. Ceo taj događaj je stres i za samu porodicu, posebno za devojčicu, za okolinu je to već jedna žigosana porodica i tako dalje, pa već gledaju ono sa odstojanjem na tu devojčicu, a zamislite koliko je teško na sudu dokazati i kakav će stres ta devojčica preživeti, jer ni ona sama ne zna da prepozna šta se njoj dogodilo. Dakle, to je jedan samo od primjera. Drugi primjer, i kada se zakon sprovede, mislim da sam pomenula, sam diplomirani pravnik, ali to mi nije toliko bitno, jer ne mogu mnogo toga da učinim. Kada se zakon isprovede, evo konkretno moja drugarica iz Beograda, Vesna Drženović, koju je silovao rođeni otac, nakon toga je skočila sa četvrtog sprata i ostala je doživotna osoba s invaliditetom, paraplegičar. Njen otac je osuđen samo na 2 godine i 7 meseci i nakon toga se vratio u istu kuću, u isti stan gde je ona živela sa svojom majkom. Šta onda reći, ona koja je samo još umeđu vremenu postala totalno nepokretna. Tako da, gospodin iz lokalne samouprave kaže da ne može samo država o tome da brine, da trebaju pojedinci, familija, ne znam, svatovi, ja nisam pravila svatbu, niti je to očekujem da neko od njih mi nešto u životu pomogne, ali od države očekujem, jer smatram da je država dužna da brine jednako svojim građanima, da je osnovno ljudsko pravo, pravo na život, pravo na odluku, pravo na ravnopravnost, a žena sa invaliditetom uglavnom nema pravo na odluku, jer joj država nije obezbedila personalnu asistenciju, država joj nije obezbedila gde može ta žena da se sakrije, jer sigurne kuće su uglavnom nepristupačne, a i da se skloni tamo, šta nakon toga? Zdrava žena može da se osnaži, da joj se nađe posao i da ode. Šta će raditi žena sa invaliditetom? I da vam kažem, žene sa invaliditetom uglavnom trpe nasilje uglavnom od članova porodice ili uglavnom je nasilnik baš onaj koji o njima brine. I to je mnogo veći problem, što one o tome moraju da ćute, jer one od tog nasilnika uglavnom i zavise. I ono što rekao smo malo pre, da nije nasilje samo fizičko nasilje, već sve ostalo, dakle, nasilje u komunikaciji, ja od ujutru kad ustanem ja trpim nasilje, na ulici, od policije, ja u policiju uopšte ne verujem, znači ja sa njima imam najviše problema. Ako treba da prijavim njima, ja pozovem direktora Centra za socijalni rad, pošto vi imate s njima dobru saradnju, pa to Zoki procesuira, jer šta ja da očekujem od njih kad mene po dolasku udruženja maltretira jedan policajac, piše mi kaznu i ja mu kažem, jel vidiš da imam osobu, da imam nalepnicu za osobe s invaliditetom, a on mi kaže, ma baš me briga, možeš da imaš i 100 nalepnice, i napiše mi kaznu, jer ja stojim ispred udruženja, a sva 3 parking mesta su, izvinjavam ako oduzimam vreme, slobodno me prekinite, sva 3 parking mesta su zauzeta i stoje 3 automobila bez nalepnice. Ja kažem, molim vas, ali ja nemam gde da stanem, ja moram da radim, danas imam SOS telefon, imam psihološku pomoć ženama sa invaliditetom, žene me već čekaju, a on kaže, ma mene to ne interesuje, gospođo, to je već problem, ne znam, parking servisa što su oni, a vi lepo 5.000 dinara platite kaznu. Ja kažem, da li nema niko da mi pomogne? To je već vaš problem, znači, tako da, šta onda očekivati kada su veće stvari u pitanju? Ono na što se vraćam, a to su zakoni, to je ono što mi upravo očekujemo od vas, jer primetili ste, nažalost, da, nažalost, i u parlamentu, a i preslikava se situacija na lokalnu zajednicu, nigde nemate osobu s invaliditetom u Srbiji. Morat ćete da priznate. Sem ako ja ne znam. U prošlom sazivu je bila Gordana Rajkov i tada je donesen set predivnih zakona, kao što je zakon o diskriminaciji osoba s invaliditetom, koji ja mogu da vam kažem da se odlično primenjuje, jer sam bila žrtva tog nasilja od strane vozača Niš Ekspresa i hvala Bogu sam bila pravnik, pa sam znala da je taj zakon donešen. 2 nedelje pre toga tužila sam Niš Ekspres i dobila ih na sudu i to je prva
donešena presuda u Srbiji. Ono što je interesantno, podelila bih sa vama da taj vozač Niš ekspresa ni na suđenju nije prepoznao da je on uopšte bio nasilnik, već mi je rekao, ja ne znam šta ona hoće od mene, ja uvek takvi kad uđu u moj autobus, baš takvi, ja ih posadim da sednu tu iza mene. A sudija ga pita, pa kakvi to takvi? Pa takvi bolesni, jadni. A on je meni u autobusu rekao, jo, gde uđe baš u moj autobus ti takva, jer me je pre toga uneo suprug i kao, kakva ti je ovo knjižica? Ja kažem, gospodine, i šta je pa tebi? Ja kažem, gospodine, kada budem otišla kod lekara, ja ću mu reći šta je meni. A sad sam došla kod vozača, očekujem da mi napišete kartu, pošto ja imam beneficiranu tu karticu, on je trebao da izračuna tu 25% potpusta i on je rekao, jo, meni dva ovakva kao ti da uđu u autobus, pa ja bi izgubio ceo dan. Pa šta ti je ovo, pošto sam ja rođena u Beogradu, pa ti li si iz Beograda, iz Niša, šta je ovo? Ja kažem, gospodine, mislim da to nije bitno, molim vas, samo mi izdajte kartu, hoću da sednem, ne mogu više da stojim. A on mi kaže, pa ti li si pa i nepismena? Ja kažem, gospodine, to koliko sam ja pismena, kada se vi i ja sledeći put budemo videli, vidjet ćete, a sada mi, molim vas, izdajte kartu. Kada je on izašao na stanicu u Knjaževcu, dve žene su me pitale, jao, kako si uspela tako da odreaguješ, ali ja sam već znala ću ga tužim i već sam slala lepojki koje podatke treba da uzmem. Žene su mi same ponudile broj telefona i bile svedoci, na što je on rekao u sudu, ja ove žene ne znam, nisu bile u moj autobus, a i ova ne znam šta hoće, ja sam je tu posadio i sela je, treba da bude zahvalna što sam je odvezla. A to koliko sam ja pretrpela stres, reći će vam sve, kada sam stigla u Niš i kada me sačekao vozač za osobe s invaliditetom, ja nisam znala da li da izađem levo ili desno. Ono što je bitno, bila sam u tom trenutku edukovana, već koliko toliko osnažena i obrazovana. Šta da radi žena sa invaliditetom koja je sa sela, koja nema materijalnu mogućnost da plati advokata, koja ne zna da ima pravo na sve to, to je upravo ono što žene ne znaju svoja prava i zato mi postojimo i zato vi i mi treba da sarađujemo, jer mi, naše članice u nas imaju poverenje, nama govore, mi znamo ta iskustva, a ništa ne možemo bez vas, kao i bez medija. Tako da, podelit ću još dva, tri slučaja sa vama. Imali smo jedan slučaj slepe devojke koju maltretira maćeha, do te mere da je zaključavala, oduzimala hranu, a na kraju iznela i krevet i terala da spava na podu. To su one situacije gde naša organizacija je već nemoćna, jer organizacija iz kruga pruža besplatnu psihološku pomoć, besplatnu pravnu pomoć i SOS telefon. Ja onda pozovem, jer imamo divnu saradnju sa Centrom za socijalni rad, sa direktorom, konkretno Zokijem Jovićem, koji onda to preuzima dalje, zove policiju sa kojima verovatno oni imaju bolji odnos i eto, tu možemo da reagujemo. Onda ovo pitanje dečaka, kada mi je Miljan ispričao taj slučaj, to je već sad opet druga tema. Dečak je sa invaliditetom, njega maltretira rođeni otac, on ima maćehu. Ja nisam znala šta da radim u ovoj situaciji. Pozvala sam lepojku, nisam htela da pozovem Zoki, jer sam se bojala šta dalje. Ako, kako smo obučeni, moramo da prijavimo to nasilje, šta dalje sa tim dečakom, njega će poslati u neku hraniteljsku porodicu. Nijedna hraniteljska porodica neće dete sa invaliditetom, i ako hoće, uglavnom se dešava, imamo i baš slučajeve u Nišu prijavljene da trpe i fizičko nasilje i da je bilo i par silovanja i strašnih stvari. Šta dalje? Tako da postoje eto neki slučajevi gde ni mi ne možemo da sami, da kažem, bez pomoći institucija, a u malim sredinama gde se svi znaju i gde, što reče gospodin, ovom ovaj sestrić, ovom tetka, niko neće da reaguje, pa ide preko stranaka, pa će to doći do ovog ili onog. Dolazimo do toga da je bolje ćutati i trpeti, a mislim da je to totalno pogrešno i da ovakvih sednica i sastanaka treba biti što više i da se ne završi na ovome, nego da konkretno nešto uradimo. Ja imam par nekih ideja za neke, eto, kao što je to, recimo, hraniteljstvo. Kada su deca sa invaliditetom, eto, možete to da zapišete, to se stalno u našim udruženjima govori. Za hraniteljstvo je plaćena porodica koja uzima decu sa invaliditetom uglavnom niko ne uzima, a njihovi pak roditelji moraju da napuštaju poslove, ili otac ili majka, ili ako je već teži slučaj invaliditeta, moraju otac i majka, što opet porodicu dovodi u životno ugroženu situaciju. U situaciju jedne egzistencije cele porodice. Tako da mi smo pokušavali par puta, moja majka je nažalost umrla i nismo uspeli da to da sprovedemo, ali to ne znači za svu buduću decu i za njihove porodice, i ja ću uvek učestvovati u tome da se izborimo da majke sa invaliditetom
treba da imaju i staž i da se to već nekako uobliči, jer one brinu o toj deci, da, i zamislite jednu majku koji ili da je sama sa invaliditetom ili da ima dete i da ona trpi nasilje, pa naravno bi ćutala i trpala do zadnjeg jer nema nikakav izbor. To kažem kao i sama sam majka sa invaliditetom, ima malog dečaka i sa distrofijom, možda sam jedna od tri majki u Srbiji sa tom dijagnozom i nemam baš, ama baš nikakvo pravo. Dakle, nemam beneficiju na vrtić, jer pravilnikom su samo obezbeđeni ratni vojni invalidi. Znači, donešeno je 90. godine i od 90. godina ni jedan političar nije našao za shodno da promeni nešto i da uopšte, jer kada sam ja ispred organizacije iz kruga pisala upravi za deču i socijalnu zaštitu da je neophodno promeniti tu skupštinsku odluku, samo dodati da pored ratnih vojnih invalida i majke sa invaliditetom, on mi rekao, Poli, mi nemamo majke sa invaliditetom. Kao, koje su majke sa invaliditetom? A, samo ti i Dragana Rodić. Pa dobro, to ste samo vaš dve. Mislim, što bi neko, ili pa uprava nema para, nećemo o tome. Da. Tako da, eto, to je ono što bi ja podelila sa vama i nadam se da ćemo nešto nadalje moći da uradimo zajedno, mi smo na raspolaganju organizacije iz kruga i opšte žene sa invaliditetom, jer opet bez nas samih ništa nam. Hvala. Hvala Jasmini. Elvira se ponovo javila za reč, izvoli. Da, pa ja sam se javila baš pre nekoliko govornika, sad nije lako posle Jasmine i potresnih slučajeva govoriti, ali vratit ću se na neke, pa ću na neke spomenute. Krenulo bi upravo od sudijice koja je spominjala težinu dokaza, znači to smo čuli nedavno na konferenciji Autonomnog ženskog centra kada smo upravo pričali o primjeni Istanbulske konvencije i zašto u mnogim slučajima javni tužioci jednostavno odustaju, čim žrtva, odnosno oštećena, kako mi to sad zovemo, povuče svoju izjavu ili odustane od daje krivičnog gonjenja. Mi ovde danas, čini mi se, za ovih sat i po dva uopšte nismo spominjali zdravstvene ustanove. A zdravstvene ustanove su upravo mesta koje su, znači takođe postoji poseban protokol za njih, gde bi zdravstveni radnici trebali da prepoznaju nasilje u porodici ili u partnerskim odnosima. Naravno da su i sami nasilnici vrlo promišljeni, prefinjeni, vrlo često ako se radi o fizičkom nasilju, koje kao najlakše dokazivo udaraju ženu po glavi ili tako negde gde ne ostaju vidljive modrice i sami ste svesni toga koliko je teško, na primjer, dokazati psihičko nasilje ili ekonomsko nasilje ili izolaciju ili bilo šta koja može da traje i godinama i može kasnije drugačije da se ispoji. Znači, mislim da i oni treba da se povežu u celu ovu koordinisanu saradnju i sad malo bi se vratili na to što ste vi rekli vezano za edukaciju. Ja se u potpunosti slažem, posle neko postavio pitanje, ali ko bi tu edukaciju vršio? Znači, mi imamo ogroman problem, mi godinama radimo na tome neki entuzijasti u Skupštini, nevladine organizacije, tako dalje, da uvedemo zdravstveno obrazovanje u škole. I to je stiglo do toga da u Vojvodini eksperimentalno ima nekoliko škola gde se to radi, po specijalnom programu i tako dalje, ali nemamo dogovor. Obično je odgovor relevantnih ministarstava da ne možemo da opterećujemo decu, da nema više mesta, ovako ne, da svaki dan imaju 6-7 časova, čak i ako se radi u osnovnoj školi i tako dalje. Nemamo udžbenike. Setite se samo, poverenica za ravnopravnost je nedavno, pre nekoliko godina, pričala o tome kakvi su naši udžbenici. Znači, bukvar predstavlja muškarce sa akta, tašnom, kravatom i tako dalje, a žene su predstavljene uglavnom pored šporeta i tako. Znači, o kakvoj edukaciji mi govorimo? Ako naša deca u svojim udžbenicima jednostavno to uče. Nemamo edukovane nastavnike, to bi možda neki entuzijasti, ovi profesori razredne nastave, tako da je možda bi oni mogli da rade sa decom, ali moramo da napravimo neki plan. Ja u potpunosti podržavam nevladine organizacije i dobro je što je Zakon o socijalnoj zaštiti njih izjednačio kao pružaoce usluge, oni su ti koji organizuju te interaktivne, pa neki kažu da je dobro sad. Ja mislim da jeste.
i oni organizuju te interaktivne treninge, smatram da je to dobro. Naravno, tu opet ciljate žene kojima je to pristupačno. I slažem se u potpunosti sa Jasminom, ja sam na nekoliko skupova, vi kažete treba o tome pričati glasno, ja sam na nekoliko skupova pričala o tome da mi koje se zaista zdušno bavimo ovom temom, svi mi imamo nekoga ili neko iskustvo, je tako da je, nažalost, po statistikama, ne znam, treća žena žrtva psihičkog nasilja, četvrta, peta fizičkog i tako dalje. Ja sam bila žrtva fizičkog nasilja i to sam prijavila i znam šta sam ja kao edukovana žena koja znam i faze viktimizacije, točak nasilja i tako dalje. Znam šta sam doživjela sa institucijama, znači da je meni, ja se zaista izvinjavam, ali policajac rekao dobro si se sad malo zeznula i to ćete celog života tako pratiti. I zaista se slažem sa vama da nije ni čudo što žrtve i dalje imaju taj nepoverenje u institucije, ali opet je izuzetno značajno što smo svi mi ovde i što za mene lično što vidim da se, znači, u svim opštinama, gradovima radi i moram da pohvalim i na Ministarstvo unutrašnjih poslova, mi smo, ne znam da li je Meh ostao na toj konferenciji, mi smo čuli, bili smo jako iznenađeni kako je predstavnica iz Ministarstva unutrašnjih poslova ispričala koliko obuka policajci, koliki krug obuka oni prolaze i koliko su osvešćeni sve u prošlih godinu i po dana. Znači, ogroman posao urađen i planira se. Zahvaljam. Zahvaljujem se Elviri Kovač. Izvolite bi, slobodno kažete, ništa, nikakav problem. Ne čini, dok ne uključim, sve će mi se činiti. Zahvaljujem za priliku da dodam na temu još jedno žaljenje danas, da zapravo među nama ima jako malo predstavnika, predstavnica Saveta za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou. A naša tema nas je vodila ka tome da onako imamo savet ili odbor za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou kao stvarno mehanizam koji bi mogao da se pojavi i kao krov, ali i kao koordinator aktivnosti koje se na lokalnom nivou sprovode i u smeru suzbijanja nasilja, ali i u drugim smerovima koji se tiču rodne ravnopravnosti. Želim da podvučem da je pitanje statusa odbora ili saveta za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou jedno potpuno pitanje političke volje unutar lokalne zajednice, pa u jednom periodu četvorogodišnjem imamo da saveti blistavo rade, pa onda imamo potpuni kolaps njihovog rada, a jedino što nam omogućava da imamo i kontinuitet popravki društvene zajednice jeste i kontinuitet rada institucija. U ovom slučaju Savet za rodnu ravnopravnost je u onaj, da kažem, segment, institucionalni segment gde mi svi treba da učimo kako to treba da radi i da funkcioniše. A beskrajno je važno da oni zapravo predlažu lokalne politike koje se tiču rodne ravnopravnosti i ovog specifičnog dela te teme borbe protiv nasilja nad ženama. Sve što nam u intersektorskoj saradnji po ovom pitanju ne štima na kvalitetan način bi moglo da se premosti boljim radom Saveta za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou. Mi uglavnom, ako krenemo od Tutina pa dođem do Kraljeva, mi u svim opštinama imamo uspostavljena ta tela. U nekima apsolutno ne funkcionišu u ovom mandatu, u nekima odlično rade. I može biti je i jedan razlog u tome da praktično se baš i ne zna tačno kome su oni odgovorni, šta je subordinacija u odnosu na državnu politiku
vezanu za rodnu ravnopravnost. I htela bih dodati da je onda naša priča o preventivnom radu u borbi protiv nasilja nad ženama i podizanju rodne ravnopravnosti, da su nevladine organizacije te koje zapravo pilotiraju pristupe. I to je naša uloga. A da institucije te treba da ti primeri dobre prakse bi trebalo da se institucionalizuju na lokalnom nivou, kroz savete za rodnu ravnopravnost, da postanu sastavni deo prakse od centara za socijalni rad do ponašanja lokalne samouprave u nekoj oblasti, ovde u oblasti borbe protiv nasilja nad ženama. I završila bih time da je pitanje besplatne pravne pomoći za žene žrtve nasilja u opštinama u kojima, a u mnogim opštinama, postoje službe za besplatnu pravnu pomoć, iako one u stvari nisu baš preterano besplatne, ali su svakako jeftinije nego što su advokatske usluge, i sad kako je sve u advokaturi i problematično. Dakle, imamo samo problem da se ne uvažava činjenično stanje u trenutku govora, da je žena žrtva nasilja mogla biti i bogata, samo nema karticu kod sebe i sad je na ulici. I sad ima dvoje dece za kojima ne zna šta će. Dakle, da se u situaciji kad postoji nasilje nad tom ženom, a upoznat je centar za socijalni rad, a pre njih je upoznata policija, može biti, bi se moglo na lokalnom nivou, a svakako bi to Savet za rodnu ravnopravnost mogao da upodobi te veze, da ta žena dobije besplatnu pravnu pomoć unutar svoje lokalne samouprave od one kancelarije koja je za to zadužena, a da ne mora da donosi potvrde da je siromaš. Jer ona je samo u ovom trenutku u urgentnoj potrebi da joj se pruži pomoć, neke od njih, nekima je potrebno u sledećih 10 godina da stalno materijalno gledamo kroz prste, dok one ne izguraju to po 8. put, naprave korak da izađu iz nasilja, pa konačno uspeju. I svaki put imam još jednom da završim. Ono što se odnosi na institucije, pa u ovom slučaju policija i sudstvo, prisustvovala sam pre 3 meseca razgovor u policijskoj upravi Novi Pazar, gde su bili prisutni i predstavnici policije iz Tutina i Sjenice, Novi Pazar im je to nadležan, gde je komandir milicije rekao: i dobro potražite dokaze na terenu, nemojte da žena kaže da je izmlaćena motkom, a da vi tu motku niste našli. Šta ja zaključujem? A sarađujem sa policijom, rekoh, 12 punih godina. Da je zapravo prvi put policija Tutina i Sjenice dobila izričito naređenje da kad postupa u slučaju porodičnog nasilja i pronađe još poneki dokaz, da se sve ne svodi na to, je časna reč, premlatio me je, kičma mi slomljena, ali treba da se dokazuje da li mi je kičma slomljena prvim udarcem ili 31. Dakle, koliko god da svi imamo pohvala na ubrzani napredak rada policije, oni najbrže napreduju u postupanju sa žrtvama u slučajevima porodičnog nasilja, ne odrađuju sa stanovišta suda još uvek dovoljno dobro sakupljanje dokaza koji će pomoći onoj ženi da izdrži u toj proceduri,
da ne odustane, jer ona ima pravo da odustane, a sud nema pravo da misli za mene. Ja, dakle, sam se udala po volji, razvešću se kad ja budem mislila da više ne mogu da opstanem u tom braku i vrlo je tužno da u našim malim sredinama se sudovi pojavljuju kao oni koji brinu da sačuvaju moj brak, sad sam ja ono samo jedna od tih osoba, a ja sirota takođe želim da ga sačuvam, ali bih htela da živim kao ljudsko biće. Ako vam žena traži pomoć, molim vas, nemojte joj čuvati brak, nego hajmo da nju sačuvamo da bi ona mogla da bude kvalitetna majka u onom narednom periodu, da bi mogla da bude pristojno ljudsko biće u onom narednom periodu njenog života. Hvala vam puno. Ulazi bi, pa imamo odgovor predstavnika suda. Malo pre kada sam pomenula da je porodica ugrožena, nisam mislila na to da sud čuva porodice, nego to je jedna situacija u kojoj smo mi svedoci, jer tako. Činjenica je da žena koja trpi nasilje, ona mora da ima podršku ne samo institucija, ona mora da ima i podršku svoje porodice. Ona vrlo često nema gde da ode. Ona vrlo često nema ekonomskih sredstava, ima decu koju niti da povede, niti da ostavi kod nasilnika. Naš centar za socijalni rad ima mogućnosti nekog kratkog smeštaja te žene. A šta posla? Dakle, ja sudim krivicu, znači postupam i nisam imala ličnih primera ni u mojoj porodici, ni ja nisam bila nikada žrtva. Ali iz ličnog stava smatram da svako nasilje treba da bude kažnjeno. Mi moramo svakom nasilniku da kažemo da njegovo ponašanje nije društveno dopušteno. Da bi tako nešto uspeli, mi moramo da imamo dokaze. Ja imam situaciju, žena ima teške telesne povrede, slomljena je noga, ona u postupku tvrdi da je pala niz stepenice. Mehanizam, naravno, lekari, veštaci dođu i kažu, možda je i gurnuta, možda je i pala niz stepenice. Vrti se u krug. Ajde sad da osudi čoveka kad nemaš dokaza, a on vodi računa o njoj. Hoću da kažem, nasilje u porodici, to je jedna ždaja. Mi svi moramo da imamo jedan veliki entuzijazam koji prevazilazi naše obaveze u poslu. Znači, moramo da damo jedan doprinos više da bi se udružili, da bi zajednički delovali. Ja, evo, sad ću ja malo, ajde, prakse. Meni dolazi muškarac, okrivljen je, i kaže, ja ne shvatam vas, što mene osuđuje, što me uopšte zovete ovde? Ja sam moju ženu tuko. Moju ženu, imam pravo na to. I sad treba da ga toliko, da mu kažeš da on to ne sme da radi prema svojoj ženi. Međutim, ono što je dobro, evo ja stvarno sam vrlo zadovoljna našom saradnjom, mi imamo tako te označene neke nasilnike koje pratimo, evo sad ću da ispričam, jedno i to je kao anegdota, vodi se postupak. I ja sam dobila saznanja sa naših sastanaka da on treba da ide na neko društveno happening, da tako kažem. Ja njemu na suđenju kažem, ali molim vas, tamo lepo da se ponašate, nemojte da se opijete, zavisnik je od alkohola, i da bude problema. On je bio zbunjen. Jednostavno, policija me je podržala, kaže, da, ti si takav, svi motrimo na tebe. Prošlo je bez problema. Hoću da kažem, eto, to je kada smo svi udruženi, kada se borimo, kada ih označimo, kada ih upozoravamo. Međutim, vrlo je teško, nemaština je, nezaposlenost, Kraljevo nema sigurnu kuću, nemamo, sad je pitanje te sigurne kuće, imamo neke smeštaje, mala sredstva, nedovoljno zaposlenih.
nemamo ni ljude koji bi vršili edukaciju, ali mi dajemo doprinos koliko možemo, zaista, zajednički. Eto, toliko. Može. Samo da se nadovežem na ovu priču, malo pre koleginice koja je rekla, opet da naglasim bitnost lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost. Znači, jako, jako je bitna njihova uloga i to što oni rade. Govorim i polazim od našeg slučaja u Kraljevu. Mi jesmo novi, prošli smo jako veliku muku da uopšte nastanemo, jer sve to da bi došli do toga da postojimo kao Savet za rodnu ravnopravnost je iziskivalo promenu statuta, više skupštinskih zasedanja, razumevanje od strane naših kolega, pre svega, pa i koleginica. I kroz ceo taj proces, znači kada se prođe i dođete do toga da neki savet postoji, onda i njegova uloga treba maksimalno da se iskoristi. Znači mi kroz naše konstantno pojavljivanje i u medijima i kroz tribine, iako nismo realno mnogo obučenim, ima nas različitih zanimanja, ali verovatno ne dovoljno da bi pričali možda na adekvatan način na mnoge teme koje se tiču rodne ravnopravnosti, dolazimo u situaciju vrlo često da čujemo ma šta se vi bavite samo ženama, da li je to pitanje da se žene uključe više u politički život, da li da se žene postave na neka bolja mesta da dobiju više radnih mesta u odnosu na muškarce, da li je to pitanje uopšte nasilja nad ženama. Znači, mi tu imamo raznorazne barijere i prosto se borimo protiv toga. Znači, borimo se svojim nastupima, ljudi na svetu sada prepoznaju, dolaze kod nas, traže neku pomoć, mi ne možemo mnogo što da im pružimo, ali prosto možemo da ih uputimo na policiju, na centar za socijalni rad, da ih povezujemo sa ljudima i da na taj način odgovorimo. Što se tiče edukacije, činjenica je da mi zaista nemamo ljude koji su edukovani da uopšte pruže i da pričaju o tome. Ali mislim da je to na nama da mi budemo ti koji ćemo da iniciramo da nešto nastane. Mi koji smo na nivou lokalne zajednice, a posebno usmeravam na vas koji ste zapravo delegirani od strane lokalne zajednice da nas predstavljate i da budete tamo gde se odluke zapravo i donose. Činjenica je da se odluke ne donose, mislim, realno je tako da se ne donose odluke tu gde vi sedite nego negde drugo, ali vi svi preko svojih predstavnika možete da utičete da se prosto neke odluke promene, da se neki zakoni donesu, da se neke stvari, i znači mi govorim ne samo ka vama, kao narodnim poslanicima i našim predstavnicima u parlamentu, već i uopšteno, znači ka svima nama, ako mi iz svog okruženja ne krenemo i ne pokrenemo neku inicijativu da se nešto desi, da se eto konkretno uvede zdravstveno obrazovanje, makar to ne bio poseban predmet, nego bio predmet u okviru građanskog vaspitanja koje trenutno imamo, znači, mi onda kao društvo nismo sazreli da neke stvari promenimo. Znači, počinjemo prvo od svesti, znači od naše inicijative da se neke stvari promene. Eto, ovo upućuje malo više, ne kritiku ka vama, ali jednostavno vi ste tu na nekoj, da kažem, najvišoj instanci gde neke stvari prosto možete da utičete da se promene. Hvala. Jasmina. Je bila prva nedelja žena sa invaliditetom, obeležena u Srbiji u svim većim gradovima. I ono što je meni interesantno su ti oprečni odgovori u anketi. Prvo pitanje u anketi je bilo da li je nasilje koje žena trpi, pa je bilo četiri ponuđena, društveni problem, lični problem, problem nasilnika ili problem žrtve, tako nešto. I interesantno, pošto smo radili na ulici, onako cirkulacije, i kada je stao jedan momak kog ja poznajem i koji je, da kažem, i završio fakultet i tako dalje, jer mi nismo ljudima sugerisali šta da pišu, slobodna volja i ankete su anonimne, i on me pita, jao, pa ja ne znam šta da napišem ovde, ja kažem, pa tvoje mišljenje, on kaže, pa nije mi baš jasno, ja kažem, pa dobro, pomoći ću ti, šta ti nije jasno. Pa evo, ovo mi nije, kaže, baš jasno, na primjer, moju tetku bije teča, ali on je alkoholičar i sad to je njen problem, što je to naš problem, znači, što ga ona trpi, šta sad ima mi tu da se mešamo, ja kažem, pa jer misliš da to nije društveni problem?
Ma ne bre, to je nijem problem, nego ne znam sad šta da napišem, ali su ovo sigurno anonimne ankete, verovatno da ne čuje teča, mislim, to su stvarno frapantni, onako, da kažem, utisci. E sad, s druge strane, ono što mi možemo da ponudimo kao taj neki civilni sektor i kao organizacija koja nudi ove, da kažem, servise podrške, među kojima jeste SOS telefon. Ja konkretno nisam prošla obuku na SOS telefonu i znala sam da neću jer sam tako agresivna i nisam baš, lično to doživljavam i tako dalje. Dakle, naši psiholozi koji rade kod nas u organizaciji, koji su prošli tu, stvarno da kažem, iscrpnu obuku i dobili licencu za rad na SOS telefonu, imaju recimo honorare po 4-5 hiljada dinara, što je stvarno za diplomirane psihologe retko ko tu uopšte će i doći da radi. Onda naši advokati ili se obratimo, imamo divnu saradnju sa advokatskom komorom u Nišu, pa da eto to urade kada je zastupanje na sudu u pitanju besplatno, ili jel te opet možemo da ponudimo 4-5 hiljada dinara, što je da kažem nešto eto od ministarstva ili jedna, ne znam nikako da se izrazim, od lokalne samouprave, gde organizacija iz kruga kao jedina ženska invalidska organizacija je poslednja na listi finansiranja. I kada pitamo zašto je to tako, jer naš posao je jako veliki i mi imamo mnogo toga da ponudimo, nama čovek, taj Jordan iz gradske uprave, kaže, pa ali to je ovako po autizmu, tako to ide, ovi Savez slepih, oni postoje već 50 godina, vi ste tek sad upavite, treba da radite kao tamo za nekih 20 godina, možda ćete biti finansirani. To su stvarno strašne stvari, ili ne znam, ako je vaša, to je pa opet diskriminacija, ako je neki član iz vaše udruženja ili organizacije u vladajućoj stranci, onda je vaša, mislim, sa time se suočavam i to je stvarno činjenično stanje, ne možemo da žmurimo pred tim, onda ćete vi dobiti više. Dakle, nije to zato što eto treba SOS telefon ili treba besplatna pravna pomoć, nego eto neko je prepoznao tamo da ubaci svog sestrića, konkretno evo sad u Savezu gluvih, pa treba da se tamo poveća. I ja vam kažem bar kako je u Nišu, evo naš resorni većnik, ja ne znam da li ste zvali nekog iz lokalne samouprave iz Niša. I niko nije došao, naravno. Evo, mi smo recimo imali tribinu prošle nedelje povodom nedelje žena s invaliditetom, došao nam je, i tako sam i očekivala, samo direktor Zoki Jović koji je govorio, i bilo je, što je lepo i kao onako zaprepastila se, više od 50 žena s invaliditetom, dakle u kolicima, koje nisu pitale niti za prevoz, niti za personal, baš su se potrudile da dođu, ali mi same međusobno sebi pričamo tu priču godinama i ništa ne možemo da uradimo. Dakle, niko iz vlasti nije došao. Kada sam postavila pitanje tom resornom većniku zašto nije došao, on mi je samo odgovorio porukom, izvini, imao sam unapred bitnije neke, unapred zakazane obaveze i tako dalje. Pošto smo mi imali u medijima nastupe cele te nedelje i jedan od voditelja je radio našu anketu, prošao je ulicom, a i njegova ekipa je snimila nas, i ja slučajno pustim TV zonu i vidim baš tog našeg resornog većnika koji gostuje kod njega, i ovaj voditelj koji je, jel te, bio tog dana u organizaciji Skruga, propratio uličnu akciju, radio anketu, pita njega. Vidimo da se javlja velika potreba za SOS telefonom za žene žrtve nasilja. A on kaže, što, kao, jel ćete vi to podržati? On kaže, pa znate, to je još tema o kojoj možda se priča u budućnosti. Možda to nekada bude u Nišu u budućnosti. Mi to radimo od 2007. godine. Zamislite koliko je strašno, on je naš resorni većnik. I on to priča, takvu jednu glupost. I kaže, znate, to može da bude možda u sigurnoj kući. Ja mu napišem... Prvo ga zovem nedostupan, ako mislim, ja vam napišem, sram vas bre bilo. Pa mi bre 7 godina to radimo, vi niste došli ni na tribinu, ni na uličnu akciju, lupate neke gluposti, dođite bar da vam damo majicu, jer za to bi došao, i privezak za ovo. Pa mislim, stvarno strašno. Evo, bio je Miljan sinoć kad sam ga srela, ja kažem, stvarno sramota da vi ne znate o čemu vi pričate. On kaže, pa ja čujem i ja na televiziji da je to Sigurna kuća o tome priča i tako. To je stvarno, da, one su nam bile na uličnoj akciji. Šta onda mi da očekujemo, mislim, kad neko tamo... Da, i onda sam čula da taj isti većnik je tražio da se nama smanji finansiranje da bi se, eto, povećalo nekom drugom udruženju. Eto, to su stvarno stvari protiv kojih moramo da se borimo. Ja ne znam mehanizam, ali, eto, trudimo se, to je. Neobaveštenost, kako su političari neobavešteni. Hvala Jasmini. Slavica, Vesna, izvinjam se, dve Slavice imaju. Da se samo nadovežem za tu neku obuku.
Sve mi koje smo volonterke na SOS telefona, ja sam već 9 godina u svom udruženju volonterka, morali smo da prođemo određene obuke da bismo mogle da pružamo psihološko-emotivnu podršku ženama koje trpe nasilje ili u partnerskom odnosu ili u porodici, kao i devojčice koje trpe nasilje u partnerskom odnosu. Znači, uvek mora da postoji neko ko nekoga može da obuče. Ne slažem se sa onim, nemamo od koga da pročitamo. Imamo, recimo, prvo naše udruženje ima svoj akreditovani seminar Moć promene, upravo radi na obučavanju žena koje bi radile kao facilitatorke ili voditeljice programa koji osnažuju žene koje trpe nasilje ili devojke u partnerskim odnosima. Mi smo morali da prođemo obuku, recimo, doktorke Vesne Ristanović-Nikolić, koja radi na Fakultetu za mentalnu higijenu i zdravlje. Zatim smo dobile, recimo, potvrde od Resornog ministarstva za rad i socijalnu politiku svojevremeno, koliko se sećam, Rasim Ljajić je, mislim, bio tada ministar. Znači, morali smo svakako da imamo neku vrstu potvrde da bi neko imao poverenja u nas da može da nas pozove ili da nam se javi. Na kraju krajeva, opismenjeni smo elektronski, možemo sve to da pronađemo i na internetu, da se edukujemo same. Pročitajmo mi nešto od doktorke Zorice Mršević, pročitajmo nešto od Nade Mijatović. Ako bismo mislili da možemo da nekome pomognemo, mora i same da pokušamo da nađemo načina da bismo mogli da budemo senzibilisane. Ja moram samo još da kažem, ovde dosta nas govori o rodnoj ravnopravnosti danas, sad ja malo primećujem sa profesionalne strane, većina nas nema ovaj jezik senzibilisan, uglavnom govorimo u muškom rodu, a znamo i sami da je rečnik iz 2006. godine dozvolio, znači da se zanimanja u ženskom rodu pokazuju. Toliko. Zahvaljujem se Vesni. Čini mi se da smo evo 2,5 sata. Namerno nisam hteo da dajem pauzu za kafu, dogovorili smo se da nam posluže kafu dok radimo, jer znao sam i bio sam u pravu da ćemo biti u prilici da čujemo i ne samo iskustva i situaciju kakva je na terenu kada je u pitanju ovo o čemu danas pričamo. Zahvaljujem se i na strpljivosti i toleranciji članicama i članovima odbora koji su ispunili zadatak onoga što smo se dogovorili. Dakle, dobro je to rekla i Biljana i Elvira, mi smo došli ovdje da čujemo vas, da saslušamo i da na licu mesta se uverimo u probleme koji postoje, a videli smo i čuli da je reč o nerazumevanju, o neznanju, o stereotipima, o predrasudama, nezainteresovanosti, o lošoj komunikaciji na relaciji onih predstavnika institucija koje bi trebalo da sarađuju svakodnevno po ovim pitanjima. Tu sam dužan i nekoliko odgovora pre nego što sumiram i zaključim današnju raspravu. Naime, ja recimo kao predsedavajući ovoga odbora i u ovom sazivu, a i u prošlom, mi do 2012. godine nismo imali u Skupštini odbor koji se bavi ljudskim pravima, manjinskim i ravnopravnosti polova. Ovo je po prvi put da imamo formalno i zvanično odbor u Skupštini koji ima u nazivu taj pojam ljudska prava i sve ovo dalje što ide, a ima veze i sa ravnopravnosti jer je to u nazivu. Ja do sada nikada nisam dobio ni pismo, ni SMS, niti poziv za bilo kakav razgovor, niti izražen problem od strane bilo koga ko se zove član Saveta za rodnu ravnopravnost bilo koje opštine u Srbiji, a ima i 161. Mislim, govorim o opštinama. Dakle, da li je to neznanje, da li je to loša komunikacija ili informisanost, postoji nešto, odgovaram neobaveštenost, odgovaram i nadeždi na kraju krajeva, dakle, nije nekad sve gore ni u glavi ovo ili u vrhu ovih koji imaju glavu, ili barem koji misle njome. Dakle, postoji problem u informisanosti. I to je, ja bih rekao, suštinski problem što dosta nas i koji se bavimo ovim poslovima, a da ne govorimo o onim osobama koje su žrtve
ne znaju ni kome bi se obratili eventualno, osim kad su u pitanju instance na koje su navikli centar za socijalni rad i tako dalje. A kad kažem obratile, mislim na kompletnu informisanost, na to šta je njeno pravo ili njegovo pravo kad se to dešava. I zato ja kao prvu stvar, sumirajući ovo što smo danas slušali, a čuli smo i potresne priče i primere, nažalost, iz života naših sudržavljana i građana i građanki Republike Srbije, kad je u pitanju nasilje u porodici. Dakle, jedan od prvih zaključaka koji mi se nameće, mi nećemo ovde sad odmah da vas obavestim donositi zvanično i formalno nikakve zaključke. Zašto? Zato što, da bi vama pojasnio, mi imamo mogućnosti i pravo, imamo kvorum danas za odlučivanje i donošenje odluka, ali iz prostog razloga što smo hteli danas da čujemo primere i dobre i, nažalost, u većem broju loše prakse, šta je to što možemo da promenimo, pa ćemo onda 25. novembra, kada budemo razmatrali ovaj izveštaj posebni zaštitnika građana u povodu Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, zaključivati i donositi određene zaključke i onda ćemo u sklopu tih zaključaka ići prema Skupštini Republike Srbije, kako bi Skupština Republike Srbije na plenarnoj sednici, razmatrajući to, usvojila te zaključke koje se onda pojave u Službenom glasniku i postaju na neki način slovo zakona na koji moraju da se obavežu oni nosioci državnih institucija. Dakle, mislim da je ta informisanost nešto što na čemu moramo da radimo. Dobri su primjeri ovo što su i koleginice navele kroz makar i taj reklamni deo koji se sada imamo kroz ovo što rade Kancelarija poverenice za zaštitu ravnopravnosti i Kancelarija za ljudska i manjinska prava u formi oglašavanja na elektronskim medijima, pre svega mislim na javni servis i kod štampane medije. Dakle, osim informisanosti videli smo da je to ta tolerancija, to učenje o toleranciji od dečijeg uzrasta. Da li je to obdanište, predškolski uzrast preko škole, nešto što je jako, jako bitno i jako važno da uvedemo kao praksu, kao nešto što od malih nogu, kako to kaže naš narod, možemo tom budućem velikom čoveku sugerisati šta nije dobro, šta ne valja i šta treba da se menja, šta je zabranjeno, a šta je dozvoljeno. To samo po sebi naravno podrazumijeva i osnovno obrazovanje i predškolski uzrast kroz ono što smo mogli da čujemo i da deca postaju žrtve na kraju krajeva. Videli smo da je neophodno da pribegnemo izmjenama krivičnog zakonika. Dakle, to se nameće kao nešto što ja verujem da ćemo mi bez problema 25. staviti u red zaključaka koji ćemo uputiti na plenarnu sednicu Skupštine. Dakle, uvođenjem ovih termina koji ne postoje, čuli smo, Elvira je to rekla, bili smo zajedno na tom skupu, dakle, ne postoji pojam žrtve. Dakle, od proganjanja i od još drugih termina koje je gospođa Šarenkapić iznela i do vođenja postupaka po službenoj dužnosti u slučajevima kada žrtva odustane. I videli smo takođe i danas čuli i to moramo da vidimo kako to da rešavamo, ovo što je sudinica sa pravom rekla u praksi kad su sudijama vezane ruke ako ima problem dokazivanja. Dakle, znamo mi stalno pričamo o pravnoj državi, o odvojenosti sudske, zakonodavne, izvršne vlasti, a onda tražimo sudija da rade nešto što nije po zakonu. Mislim, morate da razumete i ljude koji to rade. Dakle, evo, ali ovakvi skupovi, mislim da jesu dobra prilika da mi vidimo šta je to što moramo da popravljamo, šta je to što moramo da menjamo ako je loše. Dalje, sporost u delovanju centara za socijalni rad, to je neko od učesnika takođe naveo. I mislim da je ono informisane koje sam spomenuo na početku uz edukaciju, obrazovanje i vaspitanje nešto što moramo jačati. Kad kažem edukaciju i obrazovanje, mislim na sve. Mislim, dakle, svakog, i od poslanika, od predstavnika policije, centara za socijalni rad i svih onih koji su u tom lancu i naravno uz učešće i žena i muškaraca koji imaju, rekao bih, i potrebu i posebno koji imaju, to je dobro rekao neko od učesnika, da li je to Milane, čini mi se rekao, da pojačamo taj senzibilitet kod ljudi, zaista koji su uključeni u rešavanje ovih problema. Naravno, to moramo sve i na neki način kroz sagledavanje pozitivnih primjera koji smo čuli da imaju prijatelji iz Niša, iz Kraljeva i mislim da ti dobri sporazumi koji su oni napravili, koji postoje na papiru, što bi se reklo, kroz obaveze i prava onih koji su se zauzeli da rešavaju to problem, ja ne znam kakva je situacija, moram priznati otvoreno,
u ostalim delovima Srbije, koliko opština, opštih gradova imaju slične sporazume, to ne znam, ali mislim da je ovo dobar pelcer. Mislim da je ovo i dobar primer kako i na koji način može ovaj ozbiljan problem, ova ozbiljna tema da se rešava i da se prati kroz neko sporazumevanje i da se na to ukazuje. Takođe, mislim da je značajno, i to se iskristalisalo ovde, mislim da je to Slavica rekla, kroz posebne programe za žene iz ruralnih sredina i marginalnih nekih grupa. Znamo o kome se radi, znamo višestruka diskriminacija, ako je žena, pa pritom je još i Romkinja, a onda je još i osoba sa invaliditetom, onda pomaga je. Što bi se reklo. Dakle, imamo problem sa neprijavljivanjem nasilja u porodici nad ženama, imamo problem sa osnaživanjem žene kako da se sama suoči i izbori sa time. Jasmina je imala tu sreću i što je i završila fakultet, što ima iskustva i što je malo sama, što je rekla i drčnja i ne da na sebe, pa je bilo lakše, ali šta ćemo sa drugima koje... Da, što je najvažnije. A šta ćemo sa onima stotinama i hiljadama koje su ili polupismene ili koje nemaju pojma ili blago da se izrazim, ne znam ni o čemu se tu sve radi, šta ćemo sa decom ženskom od 15-16 godina ili nažalost još i manje, koja i ne znaju šta ih je zadesilo, šta je snašlo, šta je se desilo, a to je uradio, ne možete me prekidati, molim vas. Dakle, postoji tu čitav niz stvari koje su se ovde iskristalisale, jasno ste ih izneli na sto i mislim da je to veoma važno i za sve nas jako, jako korisno i da ćemo mi onda u nekom budućem radu i dalje prateći ovo sve što se dešava. Zašto govorimo o praćenju? Pa zato što mi, nažalost, kroz novi zakon o ministarstvima nemamo više uprave za rodnu ravnopravnost. I onda i institucije, da li je to ovaj savjet koji sam ja rekao da mi se nikad nije obratio, ili neka lokalna samouprava, ili nemaju neku adresu, ili ne prepoznaje još uvijek gde je to gde mogu da traže pomoć ili kome da pišu, što bi rekao naš prost čovjek. Naravno da je bilo reči, Jasmina je spominjala i taj zakon o zabrani diskriminaciji i zapošljavanju. Međutim, mi smo imali, ja budem otvoren, taj zakon postoji, čini mi se, 5-6 godina više, ne znam, brzo vreme leti, o zapošljavanju i o rehabilitaciji profesionalno kad su u pitanju osobe s invaliditetom. I šta smo mi tu uradili kao država? Tu smo mi malo na kvarnjaka, da kažem onim rečnikom klinaca, provukli odredbu da poslodavac, ukoliko je privatnik, ukoliko je vlasnik kompanije privatnik, koja zapošljava 50 radnika, u obavezi da zaposli jednu osobu s invaliditetom. A država, ako je poslodavac, ona nema tu obavezu, nego ima obavezu da napravi nekakav fond u koji će uplaćivati sredstva koja će biti posle korišćena za obrazovanje ili pre edukaciju i prekvalifikaciju nekih ljudi itd. Ja sam se trudio godinama, jer sam u prethodnom mandatu bio predsjednik odbora za rad i socijalnu politiku u čijoj je to nadležnosti, da od tadašnjeg ministra Dinkića dobijem podatak koliko je para ušlo u tu kasu i zašto su upotrebljene? Nikad nisam dobio taj odgovor. Dakle, mi moramo da izvršimo pritisak pre svega i na one koje smo mi izabrali, mislim tu na Vladu Republike Srbije i na institucije koji nama kao parlamentarcima i parlamentu kao najvišem zakonodavnom telu odgovaraju i polažu račune kroz godišnje i nekakve druge izveštaje, da mi tu stvar isteramo na čistac do kraja, da stisnemo i da kažemo ljudi dajte, pa evo tu bi se moglo rešiti ovako preko noći da zapošli stotine i stotine osoba s invaliditetom, kojih ima pametnih i doktora nauka, i diplomiranih ovih ili onih struka. Govorim samo o tom segmentu. Prema tome, vidite i sami koliko je dobro što ovako razgovaramo, razmenjujemo informacije. Meni je posebno drago što smo bili u prilici da čujemo od ljudi koji imaju iskustva iz prakse i što su ljudi, svi koji su i pričali večeras, u stvari ovde danas tokom ove rasprave, bili krajnje i dobronamerni, čak i kad su govorili kritički o pojedinim predstavnicima i organima vlasti, bili su čak i blagi, da budem ja otvoren i iskren do kraja. I mislim da je to dobar put i način da mi ovu priču nastavimo.
da mi vidimo kako možemo već do kraja godine, iako je ostalo vrlo malo, da ovo pretvorimo u neke zaključke i da to postane nekakav akt koji će biti delo najvišeg zakonodavnog organa Narodne skupštine Republike Srbije i kako onda posle i dalje da kontrolišemo, kako da predstavnike izvršne vlasti i svih institucija teramo da rade svoj posao, a one koji ne radu da kažnjavamo, i ponajviše kako da utičemo na svest. Kako da utičemo na svest svih nas, od te žene nesretne koja je zlostavljana ili koja je žrtva nasilja, od tog deteta koji je svedok šta mu se dešava u porodici, pa i do te novinarke koju je Milan spominjao, kad njoj nije jasno o čemu se tu radi, pa šta je tu onda, šta mi onda da očekujemo od nemoj neko pogrešno me shvati, od nepismene žene sa sela ili Romkinje ili neke druge. Dakle, moramo podizati tu svest non stop i konstantno i moramo žigosati te pojave, moramo ukazivati ne samo na zaštićenog svjedoka Ljubišu Buhu Čumeta kad bije ženu pa bude na naslovnoj stranici. Ja bih voleo da mi imamo spiskove tih koji maltretiraju i rade to što je suprotno zakonu. Znate, obično se to kaže MČ, pa ona vest, znate, ono u zavisici negde ostane i to je to. Tako da, zahvaljujući se svima vama na današnjem učešću i na doprinosu, pre svega kroz iskustva koja ste nam preneli, kroz predloge i sugestije koje ste nam dali, i budite sigurni, bit ćete naravno pozvani 25. novembra u Dom Narodne skupštine, kada budemo imali sednicu u formi okruglog stola prilikom obeležavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja na ženama, a u sklopu posebnog izvještaja zaštitnika građana. Mislim da ćemo i tada biti u prilici da čujemo i predstavnike tužilaštva, jer će morati da dođu, držite me za reč, i predstavnike institucija zdravstva, tako da kompletiramo ovu sliku iz koje bih mogli posle onda da delujemo na način pre svega u interesu svih onih na koji se ovaj problem i ova tema odnosi. Evo, sad radimo već 3 sata, ja vam se puno zahvaljujem i na pažnji, posle imamo i večeru, nastavit ćemo da pričamo i neformalno, bez kamera i ovoga što se zove zapisnik i sve ono što poslovnik i službe u Skupštini zahtevaju od nas. Još jedan put svima vam hvala na razumevanju i hvala vam što ste došli, hvala vam što ste nam preneli dosta iskustava i dali dosta predloga i ideja, i ja ovim zaključujem 15. sednicu odbora.